Ništa, ajmo, brate. Sa strane. Može malo masaža ovdje samo tu. Koliko kamera, bok te jeba. Sad sam se već, sad me već uvodila paranoja. Sad ćeš kod da si na Pinku sada, brate. Brate, a si gledao intervju ono što sam imao na B92? Kad me pita ona, kaže ona, a fetiši, imate neke fetiše? Rekao, koža, strep on i to. Ma ne, bre, mislila sam to, bre, znaš, štikla i to. Fetiš. Ali ja kao, koža, strep on. Treba si kažeš da biram samo nedeljom kožu, popolno. Ali domaću kožu, eko kožu. Kurac, ne možeš da se setiš kad ti presecuje. Znaš da sam odbio poklon u emisiji? Što? A? Što će odbio? Rekao, ne slušao, kaže, on imamo disk od Queen-a. Rekao, stvarno ne slušam Queen-a, ako imate nešto od Dorsa. Ako idete nešto Slavica Ćupcera, bilo bi da ja. Ne, ma kakvi nisam, ja seljak je. Znači, ja sam bio u Grandu, brate, jednom. Ja sam išao da tapšem. Ne, serem, lažem, bio sam dva. Ja sam išao da tapšem ono za 1000 dinara. Sećaš? Daš ono kad je bilo... Ti si dobio 1000 dinara. Znaš ono kad ideš bre u one emisije na Pinku i dobiješ lovu jebate. Ja ništa nisam dobio, brate, ja sam dobio karte samo, ja sam bio srećan što sam išao. Slušaj, ne zajebavam se, srednja škola, ovaj ortak iz klupe, ovaj kaže, loži se na Granda. Ja sam u to vreme bio u fazonu 50 Cent, Eminem i to što je bilo, znaš, kao mali beli reper. Prate, srednja škola, bre. Pa šta je tebi srednja škola? Meni srednja škola je 93. Prodigy. Čekaj, ako sad imam 34 godine... 34 manje 14. To je bilo pre... Ujebot, 18 godina. Da. Čekaj, kad biš srednja? Od 14 do 18, da. Tako? To ti kažem 16 godina, bre. Znači, pre 16 godina. To je 2002. treća godina. Da, a moja je bila 93. 94. srednja škola. Da. Dobro, to je druga generacija. Uglavnom, ti završim priču. To je kad je Jay bio aktualan. Da, dođe drugar, kaže, ovaj, loži se na narodnjaki, onako, hardcore. I bio u fazonu, daj, kao, čuo sam, ne, izvini, da, sećam se, moja keva je počela se druži sa Draganom Katić, koja je vodila, se tako zvala, Dragana Katić. Sećaš se? Ja stvarno ne znam. Dragana, nebitno, ovaj, preko, kako se zvala firma... Ja znam i mozak, nebitno. Grand Production, ne? E, ona je vodila Grand Production, to jest one pevaljke i ovaj ortak moj, ja sam nešto spomenuo, to je on kao, daj brate, uzmi na karte, a ja i folk, ne da nismo zajedno, brate, pa ne mogu ti opišiti. Pa da, jebate, baš nisi iz tog fazona. Da, uglavnom iscima on mene da ja njemu nađem karte za Grand, idemo u Grand, brate, i na kraju odem u Grand i to je za mene bio kulturni šok, bukvalno. Toga se sećam bukvalno kao juče, dolazimo... Pink, ona ulaziš, ona stoji red, bukvalno red, ako ide za ćoška, ljudi koji stoji, čekaju da uđu, da vide Grand, su toliko uzbuđeni i svi drže neke CD-ove u rukama, to vreme CD-ove još bila. I menjaju CD-ove. I ona bila Slavica Ćuktera, šta? Između ostalog, da. Ovaj, i ulazimo unutra i svi su ona kao hiper uzbuđeni i ovako stoji sa strane dva bureta, bukvalno puna CD-ova. I svi su ono fazono kao samo uzmi, ja, ali majke mi kao uzmi šta god, znaš, samo vuci. I ovaj, ja sam tu pokupio par komada, ljudi su ono uzimali s dve ruke, znaš. Ti dolaziš na tribine i gdje ono se pojavlja hrpa ljudi koji su fazono se trejduju sa CD-ovima. Znaš, kao ja imam Mileta Kitića, daj mi za Šabana Šaulića, ali ovo je 96, ali ovo je kao novo izdanje. Pa oni se trejduju sa CD-ovima, kao su karte, kao na trgu, pa ono kao tapkiš. Strašno, brate. I uglavnom, to je bilo fenomenalno iskustvo za mene i nikad više, eto. Kako smo počeli ovaj prvi podcast, jednom. Pa dobro, svadbe imaju veze s narodnjacima. Pa jeste, u istinu. Realno, brate, napravio si fin šlagvort. Nisam planirao da počnem ovako podcast, iskreno ti kažem. Probudila se tvoja podsvest. Da, vratili se stari dani, brate, snimanja svadbi u Srbiji. Kad sam ja krenuo svadbe, majkom, poljube? Kad si krenuo svadbe? 2007. Kad sam se upustio uopšte u fotografiju, ono, kao da probam nešto, pravim pare kao. Da. Da, i onda sam radio u... Gde sam radio? Imao sam prvi pokušaj, propali bio. Nije propali, nego su me stavili s nekom ekipom i to sam shvatio da je dosta do ekipe bitno, znaš, s kim te stavi i ko te kako proceni. Šta sam imao tad? Canon... Digitalno si bio na filmu? Da, odmah sam bio digitalno. Pa da, naravno. Milenijalac. Pa da bi ja znao film da se motam tada. Stara ko Biblija, bre, dobro, nisi počeo s filmom. 2007. je, da, tad sam, 2005. do 2007. sam radio u nekom studiju za animacije. I onda sam tu digao ruke od toga. I onda sam investirao, tako što sam prešao iz većeg u manji stan. I onda sam dve godine giljio do tih svadbi. Onda sam, ortak se ženio. I kako sam on ženio, kao, aj ponesi kameru, znaš što mi je fora, aj ponesi malo da slikaš, sliku, kao, da. Aj, rekao, ponesi, imao 24-70 i ne znam šta je tad bilo, recimo, 40D ili 30D, tako nešto je bilo.
Oba su bila, sad ne znam. Pa ja nešto sam imao. 50D je izašao bukvalno godinu dana pre nego što sam ja uzao para, što je bilo 2008. godine. Aha, onda 2000, ja mislim da sam imao 30 ili 40D. Da. I to kao 24-70, prvo sam pravio neke portrete, sliko ljude, nešto po ulici. I oko potru tu sa tom kamerom. I Ortak imao svadu i dole nekog Dragana kamermana, koji je gotivac neki, radio je... Camcorder, verovatno. A? Camcorder. Ona ogromna kamera. A, znaš, a B2. A. Da, ali ja mislim da je radio, tipa, imao dva posla. Radio je kao security u nekoj banci, da li je radio ko ove garda u kamione. Da. Ima utisak gde je to nešto bilo. I onda kao svima vikendom svadbe. Znaš kako to ide kod da, u slobodno vreme. Pa dobro, mislim, generalno i ovde tako dalje, na Long Islandu gomila njih tako dalje radi. Pa da. Voze kamion, razvoze alkohola, vikendom radili kao DJ, entertainment ili šta god. To. Mislim, nije to ništa ni čudno ovde i dan. I on je tako jebote to peglaju. I onda je, ne znam zašto smo se jedan zgotivili, kaže ovaj Ortakaj, kaže, ja imam ja drugara, on slika, bi mogo ti njega ubaciš u svadbe. Bukvalno je tako počuo. Da. Kažem, da, cool je dečko, ovo, ono, aj dođi, i onda stavimo me s nekom ekipom, jebote, ne znam šta, oni ono prekaljeni, oni svadbari, ono, kečevi dvojke, trojke, štampanje, brisanje, vozi jugo na brzinu i to sve. I moja prva svadba, odlazimo u negde, šta je bilo, nešto nadomak Beograda i ono, šatra, i mlada, i mladenci, kao ja se tu nešto snalazim s nekom novom ekipom, ono, a oni ono, znaš, oni svadbeni fotografi onako besni, onako, znaš, slika se živo, sve zna, jebote, ti tu pao s Marsa, jebe. Sjeća se kad je lik počeo puca pištoljem iza moje glave, rekao, šta je ovo, jebote, bok, nisam baš zamišljao fotografija, brate, da će da ide svadbi ovako. I onda smo to, tu sam prvu preživao, onda je druga bila, nešto smo, ne znam, neku crku smo, da li je bila na Voždovcu ili tako negde, bro. I znam, sad je on meni dao, da, ne znam jesi ti radio nekad svadbu u Srbiji? Ja jako malo, ja sam radio, mislim, tri svadbe ili četiri, tako nešto. A ja sam radio one baš, one propisne. Ja nisam hardcore, ne, propisno, to nisam. Propisno, ne, nije ni hardcore, to je kako se rade, jel, kod nas. I sad ne znam koji je bio, mislim da je bio lokal na Slaviji su imali zakup, nekog, ne znam, lokala tu iz Kružnog toka. I tad ti je sistem bio, ja ne znam, pošto ti to možda nisi onda radio, ti daješ kartice posle svakog kruga, daješ kartice vozaču. I onda on ide, da. I onda tu naučiš ono da brišeš slike. I meni dan danas to ostalo, ja ne mogu... moje svadbe nikad nisu bile takve. Ja sam imao sve neke kao koliko toliko kulturne svadbe. Meni nisu ni tražili nikada štampam slike. Pa da. Moje su bile samo digitalne. Ali ono. Ti si radio svoje svadbe. Da, samo svoje. A nema, ovo kad uletiš bre u ove ekipe. Ne. I onda je to bilo... Jer je to bio meni način kao ajde naprobam da pravim pare od fotografije. Jer kao, šta sad, slikaš neke, si se mi zanosimo, slikamo dobre ribe. Da, od toga nema para. Pa i bilo i od toga para posle, ali dok sam skonto kako. Da, a trebalo ti malo vremena, trebalo da se upoznaš ove svadbare. Trebalo je sreće, vrate, ali ovo sa svadbama je bilo super, jer kao, sad da sedim u Njorku, ja ne vjerujem da bi se upustio u svadbe da nisam imao toliko iskustva tih par godina tamo. Mm-hmm. Kroz ono, nije sad to ni ništa strašno, nego prosto se naučiš nekoj brzini, naučiš se nekom pravilnijem eksponiranju konstantno, jer je tamo bila varijanta da što bolje eksponiraš tu sliku, a ne znam, ja se sjebio. Da on ima manje vremena za... Pa da, ja se sjebio, ja skrenuo s Canonom, jebi se, ono, trebalo je nikom da uzem za svadbe, jebi ga, jer je to uvijek bilo bolje. Ono, kako će te hejtuju ljudi, sa što si ovo rekao? Flash. A, nisi svestan. Šta će da me hejtuju? A, dobro, ne, već. Da uzmem Nikona, pa Nikon za svadbe bio majka, jebote. Onaj blic i jebote radi, ne moraš... Da, njihovi te ništa ne moraš da misliš, bum, ono ide samo, jebote. Canon, brate, omaši onaj TTL, do skoro, do ovog 600 RX Tail, tako to ništa nije valjalo. Da, isto. Dobro, ja i dan danas imam strah od tog TTL-a. Ja ga ne koristim, ja kad koristim ovaj, taj mali blic na kameri, meni je samo manualno, ja ne uznam se uopšte taj TTL. Pa sad je dobar, sad već možeš. Ali nisam imao nikad Nikona, ja sam s Nikonom samo radio kad sam tuđi aparat imao, ali svoj nikad. Nikon mi je bio, evo, kud nisam krenuo s Nikonom, jer sam ja htio kao u modu, pa sam onda, svi su u modu imali Canona, aj kao Canon, to je to. Pa ja, ba realno, mislim, ja sam počeo s Canona zbog Mike, mislim. Pa znači... da, svi su kao Canon, ima dobre boje, ne znam, Nikon vuče na, znaš šta beše, na žuto i zeleno. Tako da, Nikon je onda vuko na žuto i zeleno, a Canon je bio onako narodžasti, to su ono svi kao se tripovali kao Canon Color Science. Mislim da duši danas svi pričaju o tome i to je dalje kao glavna tema sada na forumima. Kako Canon i dalje ima te svoje neke čude, jel te, narandžaste boje koje niko drugi ne može dobiti i tako dalje. Ma ja, da. Ali dobro, mislim, ja kaper da oni to vide, ja ne vidim, tako da, znaš. Pa ali i... opet, znaš, svako koristi nešto njemu prije, brate. Da, za svadbe, da, to je bilo, oni su onako bili Nikonđe, ja sam bio to i ti sad tu moraš da...
Sećam se to ono crkva ta. I danas mi je ostalo tu u sećanju. Kao jebate, onako, nije to ni patnja bila, nego znaš jebate, imaš ti taj adrenalin, sad ti hoćeš nešto se dokažeš, ne znaš ni šta radiš. A da, to je, A u crkvi, ne znam, ako si radio nekako, na, radio si, da, nego u crkvi sad, oni tebe da bi pravili pare, ne da te teraju, nego je pokušavaš da uloviš portret u onim redovima dok ljudi u crkvi prate venčanje. Da. I sad jebote ti tu ideš ispred glave, pa onda nešto, znaš, kao namiguješ njima, pa da, kao... Da, beš u Srbiji, on ide u krug nešto, tako, da. Ideš u krug, pa sad je glavni skill je da uspeš da uvatiš, ajde sad taj prvi red to možeš, jesu u prvom redu, ali fora da uvatiš i drugi red kao ako si sposoban, znaš, kao... Da, ekstra pare, vred. A pritom ne smeš da kažeš ništa, jer je sve tišina, ide ona, znaš, oni tamo kruna, ovo, ono, rukica, da, i ovaj... Dok nekom ne zazvoni telefon. Ja ne znam ovom liku, ja šta je tu bilo, kažem, jebote, kao, pa ti nemaš pojma. Tako mi pa rekao, da, naravno, nemam pojma, ovo mi je druga svatba u životu, mislim, došao sam da treniram tu, ne mogu ja sa tim da radim. Tako nešto je bilo u ekipa. Sjeća se onako lik, ono, ko je za ono, znaš, ne znam, to su te, ono, ko, gotivan, znaš, sad bi on je konto, jebi ga, ja znam nešto, jebi ga, ne znam, ne znam. I onda ovaj Dragan imao nešto vere u mene i dan danas smo prijatelji na Facebooku, sjajan tip je, onako, miran, staložen, kameraman, brate, normalan. Ma kažeš, bre, ti s talentom, video sam ja to, sad ću ja te spojim s pravom ekipom. Ajde, reku, jebite. I pošalje ti on mene za dve žene, Olja, kako se zvala ova druga, stao mi je mozak, jebite. I Olja ti radi foto, nije foto Toto, da li je bio foto Toni ili tako nešto, na Novom Beogradu. Na kod kružnog toka. A da, znam, pa i dalje je tu imala radnjica ona mala. Ta, to Olja, brate... Ako je to o čemu pričamo. Ta Olja je, brate, bila onako dobra mačka, slika kao zmaj. Tu sam skontao da ovako one niže ribe prepune energije, brate. Tu je svadbe, peglaju ko ludi, brate. Znači ona imala, ja ne znam šta je to bilo, tonu energije, brate, da to izgura, da ovo, da ono. I on ti ubacio mene s njima, ja sam s njima krenuo. I nešto se ja njima kao dopao. Upao je, evo ti tu kao u rajsko ostrovo. Ja i ne znam kao... Promena sine, samo tako. Glavni fotograf žena, drugi fotograf žena, ja treći i sve prodaje žena. Meni je bilo super. A dobro, koliko znam, za prodaje su uvijek i bile žene zadužene. A da, imali smo nekog tipa s jugom koji je vozio, brate, ove slike. I to je uvijek bila ta trka između, ne znam, kako ono beže, kuća, između kuće i crkve, pa šalješ, pa između crkve i restorana, pa onda u restoranu prvi, drugi red. Da razvije, da oštampa, pa donese. Ali dobro je bilo, znaš, radili u Perperu i ti se, še tu bilo... Da, Perper je bio velikim, jebote, tako. Ogroman, bre, oni su imali one burgere. Na sajmu beše. Verovatno ima i dalje, ja ne znam, više nisam 8 godina. Na sajmu beše, tako? Da. Na Spratu. Dobar restoran bio. Super forest, i uvijek koji su vodiš, ti se, ako nisi radio u Srbiji, taj češće lokacija je bila Milošev konak. Da. Ko ovde Brooklyn Bridge, Dumbo, da. Da, jeste, to sam, mislim, od 4 svadbe sam 2 tamo sliko, kako se sećamo, tako nešto. Da. Ali to je standardna lokacija, tamo na šine, ono, i to... Da, tu ih vodiš, no, to je ono. I uglavnom ide taj prvi fotograf, ja sam uglavnom se trudio što prestignem do restorana, da bi počeo slikam goste koji ulaze i tako. I super je, znaš, navikneš se tu na restoran i te, kao, mislim, sad ti zakupite, posle smaraju, jer kad hoćeš sam da radiš to, ne možeš da uđeš nigde. Da. Onda oni ono zamaraju mladence da moraju da plaćaju i tako dalje. Da, to sećam, to je bilo tako retardirano, ono, da 3 eura po čoveku da on ne dođe, ili tako neke fore. Pa znaš što imaju ugovor, ja mislim oni valjda daju pare restoranu. Da, oni godišnje nešto imaju, neke pare ne možeš, daju. Da, ti ne možeš, brate, da uletiš tu, negde ima smisla, negde nema smisla. Nema smisla za ovakvu vrstu fotografije kao mi što radimo. Ali sam ja to zaticao i ovde u New Yorku. Imaš u New Jersey, ja dosta imaš, kako to oni sad, ali ovde je dobra fora, oni to zovu preferred vendor. Da, ali znaš kako oni, to je isto, s ovima koji sam radio na Long Island, oni su u istoj priči, oni ne plaćaju ništa kao cifru. Njima, oni se dogovore sa njima da dobiju cut za svako venčanje i sad oni naprave ekipu od 5, 6, 7, 10 ljudi i ti kad se pojaviš kao bračni par i kažeš hoćemo da bukiramo ovaj venue, onda oni tebi izvedu one kao listing, kao evo ovo su ljudi s kojima mi radimo. Ja mislim da je... Ali te ne uslovljavaju, mislim nisu ti obavezan nigde uzmeš, tako da ne odbijaju ni tebi nikakve pare od toga ako ti nećeš nigde uzmeš, tako da je mnogo velika razlika, ali opet i dalje imaju to kao naš top 5 fotografa, top 5 vide ili onda uzmu pokače kao slike njihove, povenjuju na sve strane, a slike, joj, majko rođena, znaš, nekad pogledaš one i pomisliš, ste realni bresovim ovo, naš... Dobro, da, ti voli, da, ali iz ugla tih mladenaca imaš često, ja sam dešavao, mi se ovde da
Znači, ljudi prosto vole taj... Da, znam, ali ne daš. Flat, ono. Ali što ti kažeš, ti imaš kao passion za jebote zvučnik u Jelena Đoković. Ovaj, imaš tu kao želju da napraviš nešto. Kao i počeo si sa fashionom iz želje da bi napravio nešto kreativno. I to je da. Mislim, u to vre... ja sam počeo zbog toga. Ali to je redko kad sam mogu, čak i ovde. E, ali to je jako velika borba objasniti tim mladencima što hoćeš, jer koliko sam ja provalio, bar ovde u Njujorku, standardi, ono, skoro ne postoji. Ti ideš iz krajnosti u krajnost, zavisno od doba dana, godine, ljudi s kojima pričaš, totalna razlika, ti možeš dođeš u ekipu koja ne zna šta je kamera, ne zna kako se koriste objektivi, ja došao sam do momenta da sam imao svadbe jevrejske u Gredniku da su me odbijali da radim jer sam imao premalu kameru. Aha, oni imaju tu... Znaš, oni imaju potrebu da sve njihovo bude grandiozno, veliko, glamurozno, uzimaju najveće venue. Da, ali bukvalno to je ono dokazivanje svega. Sad njima nije bitno da li tvoja kamera vredi 5.000 ili 50.000. Njima je bitno da je to veliko i da njihovi prijatelji mogu da kažu kako su na toj svadbi od tog i tog videli kako njihov kameramen ima veliku kameru, koja će to biti sigurno do jaja jer je velika kamera. Jer to se koji dalje vodi kod njih, ono, velika kamera, dobra slika, znaš, to je taj fazon. Da, pa to je... Mene su odbili, ne zajebavam, s imao sam A6.500 u to vreme. A dobro, to je baš malo. Je. Mali aparat. To je jebote, kada si došao... Ali lik mene zove da mu radim fotke, ono, kao casual, znaš, ništa nema tu kao neki formal fotke, nego ideš kljocaj okolo. Ništa bolje od toga mi ne treba. Mali aparat, ne upadam nikom u oči, odličan visoki ISO, znaš, ima stabilizaciju na senzoru, mogu slikam sa niskim šatorom, ali, brate, male kamera. Da. Ali džabe. Pa džabe. Danas telefonom, neretko mi se desilo sad, što radimo ovaj timelapse ovim, da imaš na telefonu, jebi ga, nisi ponao, ne znam, 15 mm ili 8 mm. I ko šta, ne nosiš, šta će ti podevati? Realno, iskačem iz teme. Koliko si zadnji puta ponao aparat sa sobom da slikaš nešto casual ovako? Bez veze, izašao napolje. Mrzi me. Upravo, brate. Mrzi me. Znači, imam u torbi tri kamere, imam brdo objektiva, brdo opreme, ali, brate, telefon mi je uvek ono tu. Da. Znači, nisu ne znam kakve slike, ali onako pogledaš što neko reče, ovo je najbolji aparat koji imaš kod sebe. Tako da, s telefonom sam napravio brdo slika. Ovaj... Pa kako ne? Telefon mi su pogotovo sad ovi novi, baš ono... Jedno što moraš da se pripremiš na vreme. Da bi ja volio da imam sad mi neka želja, pošto sam uzao na EOS R, da imam neki tipa, ne znam, 40 mm pancake to. Da. A samo da to se ne vidi. Da. Jer ljudi, nešto ne mogu, mene uvek oko te street fotografije me smaro moment, kad si sa tim široko, kažeš, uglom nekim, jel? Nije, 35, 40, negde si ispod, ali moraš blizu da priđe za nešto. Da. A onda možda uđeš u konflikt s ljudima. Pa me uvek zamaralo to. Ali mnogo je drugačije to u Americi. Ja mislim da u Americi ljudi imaju problem... imaju tu želju da te ne uvrede, znaš, i onda će dozvoliti da im priđeš i mnogo bliže nego što bi želeli, jer se boje da te uvrede. I to sam video x puta u x situacija takvih gde nemaju problem uopšte da im se uneseš u facu ili tako nešto. Da duša u Njujorku će ti neki reći da ono odjebeš odmah, da, znaš, nema tu ovaj, nikog sakrivanja emocija, ali ako odeš recimo na Times Square nekim ljudima, znaš, pogledaš ono kako ljudi slikaju na Times Square, mislim bio si koliko puta. Da, uf. Da stoje jedni drugima na glavi, bre, znaš, ona, i nije im problem uopšte, znaš. Pogledaš ljudi koji, imam par ljudi koje pratim na Instagramu, koji slikaju kao street fotografiju, i stvarno su im gotivne fotke, ali, znaš, koliko treba to vremena, brate. Znaš, ti da nađeš odličan kadar, koji će biti ozbiljna fotka, treba da posvetiš vremena. Znaš, ljudi žive u toj nekoj ideji da ti odeš u New York i šetaš ulicom i svaki ugao je kadar, znaš, sve ti je do jaje, sve je super. Pa i jeste. To oduševljenje meni trajalo jedno 6-7 meseci, dok nisam se počeo se navikavam na ceo grad i na ceo fazon. Da, i onda te više ništa ne vozi. I onda, kao, počne da misliš u drugom smeru, više nisi toliko fokusiran na svoje okruženje i to gde se nalaziš i tražiš inspiraciju, nego tražiš na ono kako da preživim, čime da se bavim, gde će moj život ići. Više to nije toliko opsednut u tvojoj glavi kao glavna stvar. Da. Ali realno, na dane, nisi razmišljao o tome, nisi. Ne, ba jesam. Ja kad sam prvi par godina, sam intenzivno fotografisao sa telefonom. I sećam se prijateljica Maja mi je rekao, kaže, jao, kako odakle ti inspiracija toliko godinama, znaš. Ali moraš to da potpiruješ u sebi, zapravo. Ti si skupljio to godine, ima isto jako u Srbiji, ti u Srbiji nemaš šta da slikaš. Znaš, ti šta god hoćeš da slikaš, bolje ti se okreneš, svaka zgrada je 4 sprata, toga nema ništa više. A to da. Znaš, scenografija je... Ono... tematika, ali gledao sam, recimo, ljudi dođu u New York pa slikaju neke gluposti, da kažeš, to nema neku kompoziciju. Redko ko slika, brate, van turističkih mesta.
Da. Znaš, što je ono uvijek... Ali New York sam po sebi, ljudi kad odu dole, znaš, mislim dole, bože dole. dole? Dole u Niš. Ne, bre, kada, šta sam teo da kažem sad? Kad islikaš nešto u New Yorku i bilo šta što okačiš, jer je New York, on deluje ne znam šta. Da, glamurozno. Ja gledao sam dosta, dođe naših, ne naših sam, ali ajde kažem, nam iz naše zemlje fotografa, ja ne znam, Čeha, Poljaka, Mađara, možda i on isto stvar radi. I onda oni slikaju neki onako, znaš, uslika nekog prosijaka, uslikaš neku, neki, ne znam, old timer, uslikaš neki skyline, to sve u suštini... Uslika je ono što misle da njima privlači pažnje, što oni misle da bi bilo zanimljivo da pokažu nekom. I ljudi se lože na to, jer je New York. I ono što sam ja, recimo, ovde zaboravio, jer smo se navikli dugo godina, i to sad imamo ovde problem trenutno, nisi više inspirisan, ne znam, znakom na putu, grafitom, skylineom i tako dalje, a zaboraviš da živiš u New Yorku, kao, jo, naviku si na to. Meni je, recimo, bilo kad sam otišao ovog godina u LA, i kao, jebote, vidio ovo sunce, vidio ovo svetlo, vidio je boje, wow, razumiješ? Posle New Yorka sve sija je. Pa da, nego kao, mi smo se toliko adaptirali i navikli na ovo da ti postane normalno, u suštini nije normalno. Da. I ja stalno želim sebi namjerno da napravim reset. Čekaj, bre, živim u New Yorku. Znaš, on imaš taj moment kao... To, juče, bukvalno nazijebavam se, juče se vraćam kući, kolim i stojim na semaforu i sad, znaš, ceo skyline ispred mene i sad ti stojiš na semaforu, razmišljaš, jebote, živiš u New Yorku, brad. Znaš, kao... Znači, da bi neko rekao pre 10 godina ću živjeti u New Yorku, rekao, ma daj bre, pali, kakva Amerika. Mislim, kogod mene zna iz tog vremena, zna da ja nikad nisam razmišljao o životu u Americi i to mi stvarno nije bilo interesantno. Meni Amerika isto nikad nije bilo. Meni je sve počeo zbog tog mučenog karnivala koji imam... mučeno? Da, ali imam taj hate-love relationship sa karnivalom iz razloga što... Karnival su... Karnival Cruise Line. Eto. Da. Nije karneval u Riju. Ne. Ja sam 2009. rešio da... To sam 2009. sam počeo se bavim fotografijom i 2010. sam otišao na karnival. Ja sam skapirao da mi je više pun džoka svega u Srbiji, da od toga nema leba i da od toga ne može se preživi i da jednostavno ne vidim budućnost tamo, znaš. Ja ne znam šta bi ja radio da nisam došao ovde, znaš. I kad sam na karneval otišao, sve je to kao kulturni šok, jer ti dolaziš iz... okruženje u Srbiji u kome je ono, gay ceo community totalno potisnu, gde kultura u to vreme je bila koliko toliko nešto išla, ali je bilo nula. Znaš, sve je to nešto kao mnogo sporo išlo. Mi nismo imali Indijce, mi nismo imali Crnce u Srbiji u to vreme. Ako, i danje, ako imaš Crnce, on igra basket, nije sigurno da se Srbin. Da. I tad ti dolaziš na brod gde imaš 1200 crew membera i od tih 1200 crew membera možda su 100, ma kakve ni 100, 80 Srbi. Sve ostalo su Indijci, Filipinci, ne znaš, Južna Amerika, Čile, Peru i tako dalje. Znači, sve su to za mene totalno nove stvari koje ja nikad nisam vidio u životu. Znači, ti one kao whole new world, brate. Znači, ti dolaziš na brod... To, ne znam, neprocenjivo iskustvo. Koji... Da, bukvalno. Znači, dolaziš na brod i mene dočekuje neki ono, hello, welcome to Quickimart, znaš, i sad ja automatski namješam, jebote, vidi Indijac pre. Znaš, kao ja nikad nisam vidio Indijca pre u Srbiji. Kogod sam putovao po Evropi išao, znaš, ne Indijce, nisam obraćao pažnju, sam imao nekad kontakt sa nekim. I to je kao prvi put bilo kao jebote, kao ovo je stvarno nešto novo, znaš. I tako je počelo s karnivalom i karnival me naučio kako Amerika funkcioniše. Znaš, odlazak iz tih različitih gradova do gradova, upoznavanje od recimo Mobile, Texasa do Jacksonville, Floride do New Yorka. To su totalno tri različite state-a i sa mentalno i u izgledu sve. I ti onda skapiraš da Amerika nije samo jedno što ono, nekako da objasnim to, kad pričaš o Americi misle kao da su ono debeli ljudi, hamburgeri i to je sve, kao cijela Amerika je to, znaš. I onda skapiraš da kako ideš od state-a do state-a da ljudi nisu isti. Znaš, da ljudi iz Jacksonville, Floride imaju više očiju nego zuba, onda dođeš u New York, iziđeš napolje, onako jebote, vidi kolike zgrade, vidi ti saobraćaj, znaš, i onda odeš totalno drugu stranu, odeš na Mobile, Texas, iziđeš napolje i to su oko milje i milje praznog, ničega, znaš, to je ravno, ti gde god da voziš, ideš samo ravno. I, totalno je drugačiji osjećaj živjeti u tim različitim mestima. Hvala Bogu, Miami mi je bio homeport, ne znam koliko sezona, mislim 3 ili 4 i više mi se sam učio, ali prvi kontakt u Miami, pošto ti loziš u Ameriku, znaš, bar je moja predstava bila u Americi svi pričaju engleski, svi ostali jezici su tu Miami kao sporedni. U Miami je španski, čak i sporedni. U razeru, ja dolazim u Miami, ulazim u taksi, dolazim u hotel, Amerikanka me dočeka sve kao naš super ključivi stan i ja pitam,
Red Bull. Od sobe. Da, sobe. Odlemio sam. Ovo, ja pitam Red Bull, ona kaže, ima tu gas station, kao, znaš, 5 minutes. I sad ja kad mi ona reče 5 minutes, ja mislim 5 minute walk. To je 5 minute drive. Što je, brate, u Majamiju autoput, znaš, to je samo pravo, nema semafora. Da, to je 10 minuta peške, recimo. I dolazim ja na stanicu i ja kao, hi, can I just get one Red Bull? I ona meni, ke? I ja, šta ke, brate? Znaš, kao, Toro Rosso. Ja kao, Red Bull, znaš, kao, nemam pojma kako da je objasnim, ona meni samo pokaže frižider, znaš, gde stoji. Me from Srbija, ona, no, ona do not know engleskog ne zna. I što jedno sam skapirao da postoji jako mnogo ljudi u Floridi koji ne pričaju, bre, uopšte engleski. Ne znaju. Oni imaju ceo community koji priča samo španski. Ti imaš španskog doktora, špansku policiju, sve je kod njih špansko i ti šta god ti treba, ti nađeš nekog ko priča španski. On nema potrebu da zna više od dve najosnovnije rečenice engleskog. Više, ja nisam imao to iskustvo sa tim. Uglavnom, odradio sam 3 ugovora kao fotograf. Aha. I ta 3 ugovora su mi bile onako ozbiljno drilanje, baš ono, hardcore, jer ti radiš svaki dan bez odmora i moj prvi ugovor je bio 8,5 meseci, produžili su ga iz razloga što navodno nisu imali nikog drugog da me zameni, kao u tom momentu, jel te? I kao posle 8,5 meseci ja svo vreme kao čekujem da dođem kući i da ti zatekneš sad naš ludilo, žurke, ovo, ono, i ti se vratiš posle 8 meseci, posle svog tog iskustva, bi si obiše, da, i skapiraš da se ništa nije promenilo. I sve je isto. I ne da je sve isto, nego još gore. I to onda počinje one fore, daj pozajmi 50 eura malom za ekskurziju, pa će ti vratiti sledeće nedelje, pa znači među poslova sam, naš, pa, i onda se počne se ljudi javljaju kojima nešto treba. I tad, u tom momentu, baš posle mog prvog ugovora, sam počeo da onako čistim prijatelje iz života. Ne mislim bukvalno čistim, ali jednostavno izgubiš kontakt totalno sa nekima. Neki su ostali u kontaktu posle svega toga i s njima sam i dan danas u kontaktu, ali tek onda skapiraš da ono, gde su ko šta u tvom životu. I to je meni bio ogromno. Ono, ali ti, ja mislim, nisi prvi od kog čujem istu priču po porodici. Da, to se jako brzo kristalizuje i to je jako dobra stvar za bilo kog ko će da odrasti iz kapira da život nije med i mleko. Znaš, da mene je taj karneval stvarno naučio i disciplini i kako se radi i kako se funkcioniše i kako Amerikanci razmišljaju i kako taj ceo sistem funkcioniše, jer ja sam bio totalno... A karneval je američka firma, jel' tako? Da. Oni su najveća kompanija na svetu, imaju najveći broj, posjeduju brdo drugih kompanija. Ali odlično, odlično iskustvo za mene, stvarno. Mnogo ljudi je došlo naših i odustalo na ono roku od dan, dva, tri, jer jednostavno ne mogu da podnesu taj pritisak. Oni misle da dolaze na brod na kome će da se zajebavaju, da nose tacne, uživaju na suncu, slikaju se za Instagram. Ali to nema veze sa životom. Te, treba biti konobar na brodu, je bre. Mislim, kad kažem konobar, postoji više vrsta konobar. Znači, imaš waiter u restoranu i imaš bar waiter. I sad svako od njih radi svoj posao. Oni u baru uzimaju bolje pare iz razloga što imaju bakšiš i što uzimaju ovaj tip. Ovi u restoranu žive od bakšiša koji ti generalno ostavljaš kao putnik na brodu, ti imaš recimo, ne znam, lupam, karta ti je $300 za 7 dana i tvoj obavezan tip je, ne znam, $60 za cijel kruz. A 20% od toga. E, i tih $60 se onda deli na sve ljude koji su radili za tebe u to vreme, tvoj housekeeping, tvoje vejtere i tako dalje. Tako da oni žive od toga, to su jedine pare koje oni uzimaju, oni nemaju platu. I onda se nađe neki govnar koji dođe na guest service i kaže, moj konobar je ružan, hoću da povučem svoj tip. Čovjek nema pare. Sad ti si se cimo, brate, 12 sati taj dan radio ko konj, da bi neki tamo idiot povukao tip. I sad karneval naravno dozvoljava to, jer njima je bitno da ko mušterija uvek bude zadovoljna. Kako je ovo budalaš? Pa to ti kažem, korporacioni sistem. Mislim, njima ti nisi bitan, ti si zamenjiv. Mi smo svi zamenjivi njima, jer oni kapiraju da uvek, ako jedna zemlja dođe do nekog normalnog standarda i ljudi više ne dolaze odatle, ima druga, brate. Znaš, ti nećeš naći sigurno na brodu nekog ko je iza Italije, a da ne radi kao kapetan ili bilo kao neki drugi oficer. Da, ja sam čuo drugara, sad su Filipinci uglavnom tamo. Jer sve, Filipinci, Indici. Ali oni jako vredni radnici. Slušaj ovo, poznam lika na brodu. U to vreme, ja da te nalažem, ima 40 godina, žena, dvoje dece, ja ga pitan koliko radiš ovo, kaže on 12 godina. Maturi, 12 godina kao fotograf. Čisto da stavimo perspektivu, $1200 mesečna plata kao fotograf na karnivalu. I to ti je top, od toga više nema. I ti si imao to, $1200. U to vreme je to meni bilo, naš... A čeka, za koliko dana mesečno? Mesečno, brate, svaki dan. 30 dana radiš. To ti kažem, bre. Pa to ti pričam. I onda se nađe neko pametno da kaže, da li, brate, ne plaćaš smeštaj i hranu, brate, živiš u plakaru, znaš, ja ne mogu da sedim u svom krevetu jer udaram u plafon.
Wow. Znaš, ti kad ustaneš... Ja, ti bukvalno, si ono najniža donja paluba ili ne? Kako ima ime te gradacije? Ja sam bio dobar. Ja sam bio u staff. Mm-hmm. Ti imaš crew, staff, officers, captains i tako dalje. Mm-hmm. Znaš, tako da ja nisam najniža kategorija. Ja sam imao i lika koji mi je čistio sobu, imali smo kao svoj neki staff mess. Ali sve je to super na papiru, brate. Znaš, i posle nekog vremena malo ti muka svega. Znaš, i ta hrana se ponavlja. To je kao neki meni koji oni imaju, koji se ponavlja svakih nekog. Ko svadbarski meni? Pa kamo sreće da je svadbarski meni. Losos chicken steak. Steak, chicken najveći losos. Problem, što potrigujem za ovaj Red Bull, najveći problem je što njima meni na papiru zvuči do jaja. Ali ti imaš meni koji iz celog sveta koji spremaju ljudi koji ne znaju to da spremaju. Sad, na primjer, imamo Balkan Night. I sad, Balkan Night, oni su napravili ceo meni. Čevapi, pljeskavice, nemam džabu, sarama i tako dalje. Ali ti onda odmeš Indice koji spremaju balkansku hranu. I sad, odjedno ti imaš čevape sa karijem, sarmu sa nekiselim kupusom i karijem, znaš. I sad ti moraš se praviš ako je to do jaja, jer je karneval to organizovao. I sad svi kao idemo da jedemo, i sad ti jedeš na čevape, onako, brate, ovo ima isti ukus kao meso od juče iz menze, razumeš? A to je, oni pokušavaju kao da dočaraju taj da se očeš, znaš, kao diversity, da, ali ne ide. Znaš, malo dobro, ti je... Dobro, bar ste jeli dobro indijsku hranu. Kad su pravili, onda... Ja, ja ne mogu, brate, indijsku. Što? Ne mogu, to meni, ono, gori dva put, brate. Da, oni ga začine ozbiljno, a? Prvi put sam se zajebao i nikad više. Ali zavisi, imaju oni razne modalitete, koliko im je... I na svadbama isto, kad uzvaš njihovim... Znači, stvarno. Ono... Ali ima pre manje i jače. Nisi stigao do toga. Nema kod njih, oni, brate, trpaju dok se ne usereš, bre, razumeš, to je, ti mirišeš njihovu hranu po celom open decku, bre, znaš, to nije, ali da se vratimo temu fotografije, idemo previše van teme. Na karnevalu je to bio sistem, imali smo one pozadine, kao ti imaš, najveći profit išao na Elegant Night je dva puta u toku kruza na 7 dana, to je svaki sea day. Jer ti to si... je kad se lepo bukuju, onda pa izgleda da je neko pozadine. Pa da, onda naš, obuku od delo koje su rentali, idu u dining room da se naždaru ko stoke i onda se slikaju. I slikaš ispred pozadine. Da, imaš promenadu gore, ne znam, to 8, 9, 10 sprat, nebitno, i onda poređamo pozadine jedno do druge u redu i onda oni dolaze, biraju gde će se slikaju, jel te, da ti ih naguraš, tu slikaš i tako dalje. E sad, meni je to bila odlična škola jer sam naučio kako da radim sa grupama, sa ljudi. 2, 4, 5, 6, 8, 10, nebitno. I to je, mislim, najbolja stvar koju se kod njih nauči, taj quick posing i organizacija, kako da organizuješ ljude, da ih slikaš što pre. Jer ja sam sliko tada, ali uopšte se ne zajebavam, za dva puta po dva sata slikanja, ja sam između 1200 i 1500 slika. Kako? Između 1200 i 1500 slika za sveukupno 4 sata slikanja. Znaš ti koje su to, to je, nestaješ, ali bukvalno nestaješ. Ja stanem na pozadinu, otvorim pozadinu, nisam ni u paratu stavio da namestim sve, to je već red iza mene. I samo se rokaj, bam, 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 jedan po jedan, ne prestaju. Znači imaš slikaš, imaš neke fleševe ili... Da, imali smo neke... A to vam daju tamo, jel? Ne moraš da imaš svoje? Ne, sve je njihovo, sve je njihovo. Imali smo i kamera D, njihova? Da, D, Nikon D, 300 ili... Ima D300? Ima. Tako, da, D300, imali smo neki Tamronov raspali objektiv 17-50 koji je, brate, da ne znam. Pa dobro, sve slikaš 5, 6, 6, 3, 8, jel? Pa ne sve, ali problem što je objektiv toliko loš da ima distorziju na svim dužinama. Aha. Znači, ne mogu ti opišem, na 50 mm ko se nalazi sa strane izgleda kao luk, ovako ukrivo. A nisu mogli da vam obezbede 2670 i Ma Canon? Ma kako, bre, jevrejska kompanija, korporat, ne bi oni dali pare fotografa u životu. Mi smo imali u to vreme, mislim, 14 fotografa, dva lab technicijana i fotomenadžer. To je bila ekipa. I sad, znaš, fotografi se menjaju svaki dan, lab technicijani samo printaju fotke, rokaju u galeriju. Fotka 8 sa 10 inča je bila $24. Matori, $24 za jednu fotku. A mi okinemo stotine hiljada fotki svaki kruz. I to onda kad dođe kraj kruza, jel da oni izaberu... koje će fotke, potroše svojih par stotina dolara na fotke i ti sad završiš... Par stotina dolara troši, a znaš što su veliki formati? Ba da, bre. Ma mislim, male fotke su manje, male fotke su $10, znaš, one imaju po veličinama. I ti na kraju završiš kruza sa, ne zajebavam se, tonama slika koje su neprodate. I ti ih samo spakuješ u kese i u đubre. Znaš ti koliko to slika bačeno svaki kruz? To je...
užas jedan koliko mi iznesemo tona đubreta. Što nisu recimo imali neke opcije digitalno, pa ti možeš samo da biraš hoćeš da štampaš. Zato što oni su pokušali to da uvedu, kad sam ja odlazio zadnji ugovor su pokušali da napravili su kao neke kioske i to, ali toliko grešaka su imali, toliko bugova, slike su se gubile, profili nestajali. Ti napraviš svoj profil recimo, jer su išli po brojevima soba. Znači ti si ne znam u sobi 405. I sad se neko drugi pojavi sa brojem 400, jer u greškom ukuca 405 i svoje ime i pobriše sve tvoje slike i stavi svoje. I ti sad otvoriš broj 405 za sobu i to su neke slike totalno drugih ljudi, znaš. To je bio gubljenje vremena, nisu investirali dovoljno para ni vremena u organizaciju. Oni zapravo dobre pare uzimaju na tome. Ogromne pare, ogromne. Mi smo, pa evo ti računaj, neki imaš sve ukupno 20, ne kakvi 12, 15 ljudi koji rade puta 1200 dolara. Nisu to neke pare, bre. Šta to, koga je to, 18.000? Da, mi smo po kruzu drali 30, 40, 50.000 u prodaji slika. Slika, ej bre, šta su slike, bre, nema tu videa, to je bukvalno naš. Tako da, ozbiljne su to pare, ali to je po meni biznis koji propada kod njih apsolutno svake godine, jer ne možeš ti da konkurišeš sa nekim smrdljivim aparatom od par stotina dolara Amerikancu koji ima dovoljno para da kupi ceo kruz zajedno i svu opremu. Znaš, oni dolaze sa A9, A7, sa 1DX na kruz, razumeš? Znaš, i sam vidio koliko si puta došao na svadbu, brate, ovde i vidiš lika koji sedi u masi, neki random, a nosi 70-200 Canona, znači slika negde kroz... Pa dobro, entuzijasta neki koji voli to je i onda... Ali oni mogu, imaju para, mogu da kupe, razumeš? A tome se radi, kod nas se to neće desiti, kod nas jebote, sećaš se sam kad smo slikali, ja imam aparat, ovo ima blic, ovo ima objektiv, onda sastavljamo jednog Frankensteina s kojim ćemo da radimo. Znaš, ovde brate dođeš u B&H, provučeš karticu, kupiš opremu za 10, samo je plaćaš naravno 2 godine. Da, je, famozno. Da, oni baš kupuju ono, svašta nešto ovde. To je ono što je meni bio, recimo, ogroman kulturološki šok, kad sam došao, nije nekud kulturološki, proseravam se, fotografa koji su ovde, svi tripuju taj fazon da što bolje oprema, što skuplja oprema, bit će bolje slike, znaš, i tako pravdaju ovaj svoj rad. A onda pogledaš njihove slike koje su napravili u fazonu, da si realan, brate. Da, ima onaj, kako se zove to, MagMod Community. Se vi znaš njih? Šta je to, ne znam. MagMod, pa, znaš, skoro sam ti pričao, sam uzeo bi onaj preskupi softbox za par poslova, pa sam ga vrnuo. E, vidio sam ga pre neki dan, imao ga je lik ovde. E, da. Kad smo imali workshop, pa da. To onoga je lik ovde. Lepo, zgodno. Ono, simpa je, ali, brate, ne vredite pare. Realno, mislim, nije on sam po sebi, nego ceo taj koncept torbe i toga je bio skup. Ali zanimljivo je i lepo je. I onda ima taj MagMod Community i sad prave naš razne ne znam, razne light setupe, ali često su te fotografije onako, ne znam kako bi ti objasnio, ko ono škola fotografije, pa se onda nađu neki likovi koji eto tako slikaju nešto i onda, ne znam, naš ukus se gradi. Da. Ti negde ukus razvijaš vremenom, prilagođavaš, učiš, to masa njih ne prođe. Ma na, ali ti... I onda, znaš, imaju se tehnički, dosta često, recimo, ne znam, oni su mnogo bolji, ne znam, sve tu premereno lepo, lepo to izgleda i tako dalje. To izgleda kao gobleni. Znaš, gledao sam pre neki dan na tom MagModu, ja, eto, apropo Amerike i ukusa, nisu uvek, naravno, svi isti u Americi, ima fenomenalnih. Ne, naravno, ima fenomenalnih ljudi koji rade ovde, ali i nego, koštaju mnogo, zna se nego odmah. Su uzeli, neki je napravio, misli, dobro svetlo, uzeo je, kako je nazvao fotografiju, Wings of Steel, i stavio malu bebu u tamno-sivoj pidžami, a onda kod bebe je poredao, ne znam, M16, pa ne znam, sad te razne neke puške, zigzauer, ovo ono, pa je sad mirorovo, levo krilo i desno. Pa je napravio krila od oružja detetu, kaže Wings of Steel. Jebote Bog. It doesn't get more American than that, bre. Pa neko mu je upravo to napisao, da, kao, znaš, da, i recimo, ima, sad nisu Amerikanci, naravno, samo to, ali apropo... stila i apropo toga kad ti kažeš, ne znam, i ovde neki svatbari kad ti odeš, ne znam, u Long Island i New Jersey imaju te onako megalomanske šljašteće fotografije i tako dalje. Nije to sad neki ono stilski, znaš, ono grain, pa traži 10.000 dolara, pa sto neke čudo. Znaš, one ribe, ono, majka troje dece živi u Arizoni, onda dođe i naplaćuje svatbu 8.000 dolara. Znaš, i kao, ono, ja onda se ti pitaš, kako ovo uzme 8.000 dolara? A znaš što je najveće od svega? Otišao sam na par profila tih ljudi koji imaju te... Ne, stvarno su dobre fotografije, da ne grešim dušu. A kako ona uspe da proda 8.000 dolara? A to je fora u Americi. Ti u Americi možda prodaš govno ako znaš kako hoćeš da ga prodaš. Jer ovde slušao sam kako ljudi prodaju venčanja i stvarno
na glupe fore, ali bez jebancije. Mislim, znaš s kim sam radio dve godine na Long Islandu. Ja sam čuo od tog čoveka priče koje ne mogu da verujem da bi bilo ko progutao, ali bez zajebancije. Znaš, oni su impresionirani tako nekim glupim i nebitnim stvarima. Znaš, jer oni kad tebe bukiraju ovde, kog sam ja bar provalio, za razliku od Srbije, u Srbiji ti gledaju šta praviš, ko si, šta si, kakve su ti fotke. Znaš, milion tu stvari dolazi u obzir. U Americi se najviše bazira na tvom ličnom osjećaju, to jest na njihovom osjećaju sa tobom. Znaš, da li su ono comfortable sa tobom, da li ti njima pašeš. Znaš, to je to više taj kao lični odnos nego kakav je tvoj rad. Da, da. Ne obraćaju toliko pažnju na tvoje fotke, njima je to kao, njima je super šta god da vide. Većina njih nikad nisu videli ništa bolje od toga svakako. Ali oni obraćaju pažnju na to kako si ti sa njima. I sad taj lik sa kojim sam ja radio, on je uvijek imao prilično istu ono kao ekipu koju, ljudi koji dolazili za venčanje. To su katolici između 20 i 40 godina recimo. I sva naša venčanja su bila prilično ono kao ortodoks katolik za tim, za ta venčanja. Ali ekipa koja je bila kod njega je uvijek, nekako sam uvijek imao osjećaj da mogu da prepoznam koji su njegovi mladenci. Ne znam kako da objasnim taj osjećaj. Znaš, to je taj mentalni sklop. Imao sam, kod njega se ponavljalo konstantno to kopiranje venčanja, što brat, sestra, recimo, uzme njega za venčanje i onda se drugi sibling pojavi i kaže, ja ću njega zato što je njega ovaj imao. Sad, njima nisu bitne fotke kakve su bile, njima je bitan taj osjećaj sa tobom dok si bio tamo. To definitivno, To, tako sam bukirao par poslova, baš zbog toga. Ja sam tako dobio poslove, neretko. Baš skoro sam slikao neke mladence u, gde su bili, u New Jerseyu. I sad New Jersey sam po sebi, on je onako, ima specifičan ukus. Drugačiji to je ono... Sviđa mi se kako ste rekao, specifičan ukus. Da ljudi koji ne znaju za šta je Jersey i šta se dešava u Jerseyu. Pa nije Jersey loš, nego prosto oni su... E nije, onako, malo su čudniji. Oni su, samo su malo više broa, New York i Brooklyn i to je malo sofisticiranije, više griti, ono tamo je onako ispeglano. Ali znaš šta, da ti u New Jersey dobiješ zdrave, lepe mladence. Da, to jest. Znaš, koji brinu o sebi fizički i ovo, mislim, Ariba izgledala super i on izgledao super. Ali recimo kad sam ih pitao za razlog što ja, kao pa eto ne znam, nama se dopalo. I sad oni imaju baš neke onako, ne kažem da je sad to da Amerike, to je vjerojatno možda i u Srbiji, ali ja nisam imao toliko prilike da pričam s klijentom kad sam radio te, kako se to kažu, nije da baš polivajuća ružan je naziv, ali kad ti radiš te svadbenu brzinu ti ne ulaziš u dodir da, kao treći fotograf sa klijentom, ja ne, nikad nisam radio kontakt, portrete mladenaca, jer sam uvijek bio drugi ili treći tu i, znaš, ja tu služim da pomognem tom fotografu i da zaradim svojih 100 i nešto eura koliko bilo tada. Nema, meni je to najlepša pozicija, bez zajebancije. Kad bi neko mogao da me plati za prvog da radim kao treći, ja bi to oberučki uzeo. Zato što ne mora da se jebavaš sa onom porodičnim portretima. Mislim, dobro, duše u Srbiji slikanje u Americi je malo različito. Ovde nema toga da ono mladenci poziraju pa da se svi menjaju oko mladenaca, znaš, kao grupno slikanje. Pa ne znam, postoji. Imaju, kako pa, ne? Mislim, ima za ovaj uži deo porodice, zavisi da ih slikaš. A to znaš. Da, nema svi. Ali znaš gde sam zatekao, znaš gde ima svi? Opet kod Indijaca. New Jersey, opet kod sam bio. Kod Indijaca se slikaju, brate, svi sa... Imao sam nije to, mi se desilo jedno. Nije bio Indija, nego je bio Pakistan. Prelepe one odore. Njihove venčanje su baš... Da li bilo sad do korone ili do čega, brat, u životu nisam više stajao ispred bine i slikao. To podsjeća onako neku, šta znam, ne znam kako bi to... To nema, ti tu nemaš... To u Jerseyu? Da, ti da, tu nemaš vremena, oni gledaju da uslikaš njih dvoje kako treba, to je bilo pre, i the rest of the wedding je ono, samo slikaš, bre, grupne slike. I oni izlaze na neku binu, koje je teški kič. A, ono, zlatni kaučevi. Da. Ono, ne znam, jutro. Znaš, ko kad od... Ma ne znam. To. Slušaj, Haligali. Moj prvi šok, brate, dolazim, radim venčanje za ovog lika u Long Islandu i išli smo u ovaj Leonard's na Long Islandu. Ne znam, si bio tamo. Pa, bio sam na raznim venima. Tri sprata ima veliki stakleni ulaz, onako, kao polu fancy kič. I dolazimo na jedan sprat i skapiram unutra indijsko venčanje, burazeru, 500 ljudi, ekipa, izbrojao sam u tom momentu, 4 kamermana, 6 fotografa i par asistenata koje trče okolo. Imali su live streaming, imali su veliki, kako se zove, projektor na zidu, koji je radio live view iz sale na zid, a sve je to išlo online, jer jel te porodica u Indiji mora da vidi svadbu, razumeš, to je vrlo bitno. Ja.
Ja ne znam koliko je ta svadba koštala, ali to je Burazeru sigurno jedno pola miliona, ako ne jače. Misliš? 100%. Ja sam bio u New Jersey u jednom neuronu, nedelo je po jelima i to. Brojčano je ogromno. 750 ljudi je bilo. Ali, znaš šta, bilo je nas, koliko je bilo fotografa? Jedan, dva, ništa puno. Dva fotografa i dva kamermana. Kad kažeš 750 ljudi ovim našim Srbima koji slikaju svadbu Srbije u glavi, koliko je to slika se printa, jebote. Pa da, nema printanja, srećom. Srećom nema, neće ali imaju oni, da sam to imao kod njih, jebote. Imaju i oni, par puta sam zapazio, ima recimo lik dođe, bude u okviru restorana, pa on je tu neki fotograf restorana, pa sad tebe mladenci unajmili i slikaš kao taj sličan, nikad to nisam vidio sam možda par puta u Americi, da, kao da se desi taj clash gde on dođe i ponese printer, stavi u kola, i onda slika ljude za stolom, kao kečevi dvojke, i onda stavlja u ramove i ide da proda te slike. To mi se desilo jedno 2-3 putruku. Ne, ja jedine sam imao problem sa, pošto ovdje, znaš, kako DJ-evi imaju svoje fotografe, znaš, da slike iza njih. Tu sam jednom imao problem, što me lik, pošto za one koji ne znaju, DJ dovede fotografa i slika, ceo event stavljaju na monitore, ono, iza da pokaže. Da. I uopće to neki priučeni, ono, postavlja laminate Monday, Friday, onda mu uvale da uradi ovo. Nisu to neke ozbiljne fotke, ali imao sam jedan problem što imao sam nekog entuzijast lika koji pokuša da me kopira svo vreme i da bukvalno me prati u stopu, gde ja namestim par, eto ga oni za mene. Znaš, ja jedno sam popizdeo, izašli smo napolje i slikam par u bašti, namestio kadar, sve 70-200, ja stao preko cele vode slikam, znaš, kadar prelep. I ovako krenem da ustajem, brate, i glavom udarim njegov aparat, jer je on stajao iznad mene, mator, i on krade moj kadar sa 18-55, kit objektivom. Stoji iznad mene, slika isti objektiv, kadar kao i ja. Kad sam ja počeo se deram na njega, brate, znači, jurim ovde kadar, nameštan se i ti stojiš iznad moje glave, slikaš isti kadar kao i ja, ko si bre ti? Znači kao, ajde, doviđenja, prijatno. Samo sam ga sklonio, nije se pojavio do recepcije, kasnije onda je slikaš... Pa to je nešto ono što kod nas je prodaja, ja mislim da je to kod njih to DJ i fotograf, jer oni njima... A to je od skoro, toga nije bilo. Ja sam to primetio u protekle, recimo, godinu i po dana da to forsiraju te DJ i fotografe. Znači što uzmu više para? Upsell, da, oni njima uzmu 200-300 dolara da se njihove slike pojavljaju odmah na monitoru. Da. Znaš, a slike su nikakve u 99% slučaja. Da, često njima, nekad im nije bitno, znaš. Taj deo je isto absurdan kad ti misliš da je ovde ljudima dosta bitno da će te foto... Bitno je kad imaš ljude kojima je to nešto stvarno stalo, ali neretko sam išao da radim svadbe i da se oni začude, kao, wow, look at this, this looks so good. Da, to bi se stalno dešava, znači. Kao, this is amazing. Ja rekao... Koji su vaši standardi? Ne, rekao, did you... Često se dešava da radiš za kompanije, one, pošto si tu došao, upoznao si se sa onim mladencima kasnije, nisi imao kontakt sa njima, ti budeš poslat na posao. I neretko se desi, ili oni ne gledaju te albume nešto preterano, ili... Ne gledaju, ne, upravo se. Ili oni zaborave, ili ne vide nikad. I onda ti imaš moment gde oni dođu i gledaju tvoje slike, ne znaju kakve slike imaju. I tu sam provalio, recimo, poslednje 2-3 godine, da je tu dobra fora za tip. Jer je tip ovde, da, to ne znam, postoji u Srbiji tip. Brate, u Srbiji dobiješ tip samo, ne da zaradiš, nego moraš da se iscimaš kao konjena i niko ti ne garantuje. Ovde je to više normalizovano, znaš. Ovde je normalizovano, iako ima i ovde, imao sam jednu svadbu sad u doba korone, fancy venue, čoveče, tamo kod Rockefeller centra. Znaš, ima onaj moment koji me mnogo smara. Nije problem kad sam govno na svadbi i kad me mrzi sve život tog dana. Jebi, ljudi smo, radiš, pa imaš posao i nije ti, znaš, kaže, budi profesionalan, budi profesionalan, radiš 15 godina, jedno te isto, jebi ga, vrate, nekad ti nije dan, prosto, šta ćeš? I onda se zamaraš tu sa njima i sad ovo nije, sam baš bio i, ja ne znam, maturi, znaš, mrzim kad izađem iz okvira svog posla, kad sam prefin preko nivoa, ne znam, ono, La Bernardin restorana sa 3 Michelin zvezdice i uslugu, znaš, i kad mi ne da ništa. To sam imao skoro situaciju, super oni, sve gotivni, znaš, gotivan lik, gotivna riba,
slike, ono, par nekih kadrova se napravio, onako, baš dobrih, neke su onako i mlatiš, često se desi da oni, usled onog momenta što smo pričali, nije sad, ne znam, zavisi kako je, koliko te bukiraju, recimo, obično, kroz kompanije koje ja radim je 8 sati. Sad 8 sati je super i neki optimum, gde ti ćeš da završiš ranije. Da, to zavisi koji paket prodaju, da. Da, i najčešće se oni opredele za taj, jer to negde dobiju. Ali onda se često desi da ne znam, imaš pola sata za mladu i pola sata za mladoženju. To sad, jeste, da. I sad 30 minuta iz perspektive, 30 minuta delekuje, a ti kad kreneš da slikaš, a ne znam, još sad sa koronom, skini masku, stavi masku, približi se, nemoj se približiti. Što naciješ naočare, brate, bi se zamagli, ono... A da, i ono, ne samo ti, nego što gosti, znaš, i sad sećam se, slikali smo tu njega, i super on, razumeš sve, i čoveče, ovaj, ništa na kraju, kao, tako dobro, znaš, onako, iscimaš se van nekog okvira svoga, recimo taj deo, da ne misle ljudi sad ovde bogom dano i se jedva čekaju i mnogo se divni krasni, jesu u većini slučajeva, ali neretko te potpuno zabora. I to mi se najčešće dešavalo na najskupljim svadbama. Gde ono... Ne dobiš ništa. Da, iako oni prosto nemaju predstavu da si tu. Dobro se dotakao teme za te tipove, pošto meni je taj ceo tipping sistem bio totalno nepoznat kad sam došao u Ameriku, jer ja nisam znao da uopšte to postoji na venčanjima, jer u Srbiji ti da dobiješ tip od bračnog para je ono... Ja, nešto se uopšte... ja nisam dobio... Kako se zove kod nas, bre, bakšiši, ne znam i da se... Ja, mislim, ja sam malo i svadbi radio, pa tako da ne mogu previše da pričam, ali kad sam došao ovde, prvo venčanje, sećam se, radio sam... Bilo nešto manje venčanje, 150 ljudi, tako nešto, neka fancy vila u Long Islandu i to je bio po meni najlepši par koji sam uradio ikada u to vreme. I dolazim na venčanje, završava se sve i oni meni daju $100 bakšiš i ja kao, šta je ovo? I oni kao, this is a tip for you, you did a great ovo, job. Šta je ovo, i rekao, ok. Što treba da radim s ovim. U Bruce odmah, znaš, kao. To je bio prvi put da sam dobio tip. I što ti kažeš, najskuplja venčanja koje sam radio, nikad nisam dobio tip. To je ono, skoro 100%. Što je veće venčanje, to je manje tip. Venčanje na kojima nisam očekivao da ću dobiti tip, dobio sam i to lep tip. Imao sam jedno venčanje koje je bilo onako prilično jeftino. Vidiš da je ono, čuvali su pare na svemu, od hrane do organizacije, nema DJ-a, nego puštaju sa playera i te fore. I dolazi na kraju venčanja lik i daje mi kovertu, this is for you, you did an amazing job, bla bla bla, $300. Wow, da, to je... Neočekivano, ja od njih ne znam očekivao ni dolar jedan, ali su tako bili fini, toliko su bili dobri. Šta god sam im rekao, sve može. Da ih slikam napolje, pada kiša, može, sve može. Znači, da, ima raznih ljudi, svako uzme drugačije, neko te voza, neko hoće da ti naređuje, neko, ja mislim, ljudski. Kako ti je bilo prvo venčanje u Americi, to mene zanima. Sećaš svog prvo venčanje u Americi? Da, jutro. Mislim, ti si počeo sa fotografijom, ja sam isto počeo, pa sam malo tranziciju. Ja sam prvi 6 meseci ovde bio kod Dušana Reljina, to je modni fotograf i sad moja ideja bila da ja budem u Formuli 1, a ne u, ne znam šta su svadbe, jer ga ni Porsche kupije. Ali dobro, mislim, zanimljivo je i održalo me u životu sve ove godine, tako da s te strane je dobro, ali nije bilo ono zašto sam ja došao. Moj put je potpuno bio drugačije projektovano u mojoj glavi. Ja sam tu 6 meseci gulio, radio u modi kao interni, ja studio asistent i stvarno sam radio sve što sam teo iz tog nekog ugla da ti asistiraš na tim nekim belosvetskim setovima i da stvarno si deo te neke, da kažeš, elitne modne fotografije, onog što ti pričaju o tome, a ti kao da jeste, znaš, onda imaš ljude, radio ovde, radio onda, u suštini... Dosta često možda neko radio, neko nije u suštini. I ono, znaš, imaš sad te priče. E, znaš, ima naš lik, ono. Da, pa izađe u blicu, ono, malom delu, onako. I onda kaže, i onda mi ćala kaže, znaš ovoga? I onda ti tu skontaš da ima, kao i ovo sad što mi radimo, to je neka ta vrsta promocije, sad mi više to za ovde teren nije ni bitno, ali tad je bilo, da, bio sam kod njega bre 6 meseci skoro. Kad si ti došao ovde, koje godine? Ja sam krenuo u Ameriku 2013. 13. Da, i onda sam bio tu, ideja je bila da dođem, kako se zove, da interniram i da pomažem u studiju i da eventualno od toga, kroz moje radi za trud i zalaganje, izađem na recimo trećeg asistenta, pa na drugog, pa na prvog, u nekoj projekciji od 4 godine. Ali snovi su se ubrzo urušili, jer ne znam, on je onaj sjajan fotograf i sve, ali nešto tu u firmi, u konceptu koji su oni dalje hteli,
ja se nisam uklapao. Tako reći, dobio sam posao u petak, izgubio sam posao u ponedeljak zbog, ne znam, različitog odnosa između fotografa i njegovog partnera u firmi, njegove žene, i onda nešto, prosto eto, nije pao dogovor kako treba, i onda je to bilo moje neko razočarenje da ja sad kao ne mogu nastaviti tu. A New York u New York skup, znaš, ono, nemaš sad ti tu puno izbora. Da, i nisi imao backupe, vratno, u to vreme. Pa imao sam ja para, jebote, nego, znaš, ovde spustati... Mislim, backup posla, osim toga, nisi imao drugi. Ne, moje je bilo sve ili ništa. Da. Da sam ja, prilično sam uveren, ušao u to i mislim da sam bio izuzetan dobar intern. Trudio sam se... Čekaj, jesi imao ti svoju opremu kad si počeo da radiš ovde? Ili ovde, si, da. Jesi? Ne, ja sam došao, bre, full opremljen. Mm-hmm. Ja sam ja uložio brdo para u taj moj izgled da probam da se uguram u, da kažeš tako, Formulu 1 neke modne fotografije, znaš. Ne da. Sad da ja budem fotograf i da ću ja sad meni da daju modne magazine, to je daleko od toga. Tek ti kada odradiš tog asistenta pa stigneš na prvog, pa gomila njih koje znam iz tog nekog perioda nikad nije stigla nigde dalje. A čekaj, ti rasti plata na tim pozicijama ili... Ne, jedan od razloga što sam ja uletao u svadbe, i to je bio jedan dečko tu kog sam upoznao u... To je tek sklop okolnosti, razumeš, ovaj tip za kog sad radim, ovaj, njega je znao ovaj, jedan dečko iz Pirota, koji je radio, kako to, sad, ko ovaj naš prijatelj, sad što je došao živi kod drugara, znaš. Mm-hmm, i oni su živjeli negde nije u Hobokenu, nego, gde u New Jersey, pa gore kod Mosta. Živi, znaš, ono njih par na gajbi, sad svako dolazi tu u trbuhom za kruhom, da, rade se muminzi, jebi ga, znaš. I onda je, među njima je bio jedan dečko koji je električar i on je znao ovog mog gazdu firme sad za koju radim. Mm-hmm. I oni su se tu negde onaj, poznavali, onda je on krenuo da radi za njega, Miljan, i tu, kako se zove, onda meni rekao, mi smo se upoznali preko Face-a, znaš. I sad to je, recimo, jedna od dobrih odluka u životu koje napraviš, i što je, pojento, nikad ne znaš gdje šta može da te odvede, znaš, ja i on smo krenuli da komuniciramo, preko Face-a nismo se znali, ajde odemo na kafu, da mi kažeš, ja znam da si otišao u modnu fotografiju, da mi kažeš kako ide to tu, ovo, ono, i ja, znaš, onako napravili jedan ljudski odnos. I kad sam ja, da kažeš, izgubio tu opciju i volju i želju i novca se potrošilo da ja sad nastavljam dalje u modi, rekao, daj da im, znaš, možda može, nije, apropo od toga da li ti raste plata, ono što u modi je problematično bilo je da nije linearno. Znaš, ti sad u svadbama imaš jedan linearni progres. Da. Kreneš od određene satnice, ona se penje godinama ili ostaneš u jednoj firmi. Znaš, možeš da pratiš svoj progres na nekom onako ko krivo i kao dižeš se gore. Mm-hmm. Ne znam, u modi jebote, to je ono, znaš šta, ja sam pošao opet posle jedno 3 godine i sličan opcija u jednom još drugom studiju, još kažeš da tako ajde, poznati jači fotograf, ono tipa na nivou, ovaj bio je Cedric Bouchet, on ti onako na nivou Marija Sorrentija, znaš, to je to ono top 20 ljudi modnoj fotografiji sveta. Da. Ma ista priča, to je opet bilo, znaš, oni dobiju pare za editorijal, a ti dobiješ... Kikiriki. Pa ne dobiješ ni kikiriki. Moj jedini dogovor bio, daj lovu, ako radimo nešto gde ima para. Znaš, hoću ja ovo da učim i ja razumem da ti sad... To je problem ovde modne fotografije, što moraš dugo da radiš za džabe. I da, to je generalno problem, ono, ja sam baš pre neki dan sam gledao neku, ne znam kako ime, sad je slikala tipa ovu Belu Hadid, Zoe Hadid, ne znam, Zoe Krevec i tako dalje. I onda sam čitao nekog onog Lakala na Beli, on isto poznat fotograf, radio je izuzetno dobre kampanje i sad ti njega vidiš na tom, kažeš, kraju tog putešestvija koje je bilo nekoliko godina nikakvo. Znaš, ti radiš gomilu puta za džabe, drndaš se, trošiš svoje resurse, ja prosto nisam imao više, znaš kako ti dođeš iz neke naše zemlje, sad ti varijanta hoćeš da radiš, ne znam, neki onaj posao koji će podržavati to ili ćeš da te neko poštuje. E, to se recimo desilo ovde u svadbama, što možda kod nas čak nije slučaj, ono kao, svadbar. Znaš ono kad kaže kod nas, ja, brate, kao, pa ti si bolji nego da budeš svadbar. Znaš, ovde... Da, svadbar se kod nas vodi kao najniži talog, ono, znaš, kao ti si... Svadbar se ne podrazumuje kao neko ko radi kreativu. To je, što oni kažu, polivanje, znaš, samo samo rokaš i nabijaš shutter count. Ne. Čega ima ovde, isto. Ovde kao ima toga i... više nego u Srbiji, mislim. Kao što smo rekli, naš New Jersey, Long Island, imaš te batice koje su, ono, Gvidos i jeviga koji to tako rade. I, ja sam u svadbenu fotografiji tada i u Srbiji, kad sam
radio za te, za Perper, i mimo toga, posle što sam radio, kasnije hteo da uđem u taj dokumentarni stil, znaš. Mm-hmm. Sam imao neko, sjećaš se možda bilo, ne znam, stigla do to, bio DVD Masters of Wedding Photography. A, da, da. E, bile su neka dva DVD-a koja su kružili, mm-hmm. to sam ja pogledao i rekao, jebote, vidi ovo. Čekaj bre, ovo može bude svadbena fotografija, znaš. Mm-hmm. I sad to bila neka moja želja. I odradio sam ja prvi par svadbi u Srbiji svojih tako, ostao prijatelj s tim nekim mladencima kroz godine i tu sam skonto da je to super. Ja sam onda posle te dve godine u Srbiji sam se izbacio iz svadbi, onda sam krenuo u modu, prijateljica moja držala modnu agenciju, onda sam tu bio dve godine i to je koliko je, od 2007. 2009. onda je bila malo moda, malo komercijala, malo neki eventi, boom, trust, onda sam odlučio se katapultiram za Ameriku. Mm. I tu je taj Dušan Reljnj odigrao ogromnu ulogu. Mi smo se upoznali bukvalno na ono podijumu Belgrade Design Weeka, ja sam tu izbacio svoj portfolio, predložio njemu sve to i dopalo mu se celo. Ja sam bio prepun samopouzdanja, ja sam bio u fazonu, ja kidam, mogu da budem tu. Da. Znači onda sam moj raspad tog sistema je bio, ne raspad sistema, glupo rečeno, ali ti dođeš prosto u situaciju da si potrošio za 6 meseci $25,000. Da. I sad tebi to gledalo ovako jebote, znaš koliko je para. I to zijaniš ovde $2,000 to $4,000 mesečno sa rentama, sa svim. To i meni kad sam bio u Srbiji zvučilo kao ogromne pare, kad ti kaže kao kirija 2,5 soma, kao jebote 2,5 hiljade. Ne vidi, nadrealno koliko su ludačke cene. Jesu, ekstremno. I ovo srećemo, kaže sreću, nesreću, ova korona je pokosila cifre. Da. Znaš, i jebi ga, ti dođeš tu, trošiš na sve i svašta, kupuješ knjige, kupuješ opremu. Znaš, pokušaš da... Ali sve to možda zaradiš, o tome jeste cijela čar biti ovde, što ti znaš da ti kad odradiš 2-3 šljake, ti si sve to nadomestio. Jest. Znaš, to je dobra stvar u Srbiji, ti koliko god radiš i koliko god da se cimaš, jako je teško nadomestiti dovoljno para da skupiš za opremu, a kamo je da zaradiš od da, toga? Da, ovde možeš i te neke normalne poslove, čak i da ne kreneš odmah u fotografiji. Dobro, sad s koronom je sve onako teže, ali evo, sad u koroni je proces to moving. Da, znači, to koji, evo... znači, da ne pričamo, gledamo ovi moji koji su na movingu, skaču od sreće, ali bukvalno zadnjih 6 meseci... Kad si u dobroj ekipi, kad si valjda u jebiga drugi, treći, ja sam bio par puta četvrti, nije bilo baš najsjajnije, ali onda je bilo par puta dobre pare zaradiš. Koroni, ja sam, ne znam koliko sam bio, 12-13 puta, to je onako bio neki humbling experience, znaš. Mm. Jer ti radiš te svadbe godinama i smuči ti se u neko doba to. Da. Ne zato što ti ne voliš, nego što je ti jedna repeticija, opet na kraju postane, kraja. Da, slažem se, ja sam ušao u taj moment prošle godine, početkom prošle godine sam ušao u taj moment da mi je bilo više malo muka od svega i tad sam dobio i posao u onej plastičnoj hirurgiji. Mm. I onda to mi je bio još jedan razlog više da pokušam da pobegnem iz svega toga, misleći da ću ostati u toj plastičnoj hirurgiji, da će to biti, jel te, neki duži posao. Jer stvarno počne malo više bude muka od svega, jer kad radiš kao i znaš za drugi, ti ne znaš parove, ti nemaš pojma koga slikaš. Ma ništa ne znam. Ti se pojaviš na vratima sa aparatom, guneš aparat njegovu facu i kaže, ja sam došao te slikam. Da. Znači, i možeš misliti, tim ljudima je strah od tebe i ne znaju šta da očekuju. Znači, nemaju pojma ni ko si, ni šta si, ni šta. Pritom, 99% njih nikad nije bilo pred kamerom. Mm. Ovo je prvi put ikada, ja nemaju pojma kako da se ponašaju. Za video još gore. Ti njima treba da objasniš da za video treba pokret. Znaš, ako ja njemu kažem, namesti jaknu, popravi kragnu, znaš, gledaj malo ako prozor, uzme ovako. Znaš, i sad kako ti to ubaciš u video, to je statičan kadar, znaš, to ne može se koristiti. I onda moraš da imaš tu komunikaciju sa njima, da probiješ led, da pričaš sa njima, da znaju da si ti okej, da nisi idiot, da, to, znaš. To toliko energije oduzima da ekstremno, to, da. Ekstremno, ekstremno. Ja uđem ono hyper u sobu svaki put kad je venčanje, čao, čao svima, bacim 2-3 forice, aha, kao ti si smešan, i to i kupim momentalno. E sad imam moj mali trik koji koristim, to ću ti otkriti, svaki put kad dođem na venčanje kad slikam mladu, uvek imaš bridesmaids koje su uvek tu, i kao što znaš, 90% slučajeva slikamo negde u nekoj kući ili stanu koji imaju veliki prozor. Joj, svako venčanje devojke udaraju selfije i to je ono 200 selfija pre nego što su radili šminku uopšte. I onda im prodam foru, ponesem mali zilber od $10 i onda im prodajem foru kako da urade najbolji selfie na svetu. I onda im stavim ih pored prozora, stavim im zilber dole i onda popunim one senke ovde ispred samo
obično belo, one su oduševljene. Burazaru, ja sam njima najbolji drugar do kraja dana. U toku dana čujem svoje ime. Čujem svoje ime 500 puta, brate. Zato što ti si njima dao priliku da naprave bolju sliku za Instagram. To je kao da si im cash dao, da, bukvalno. Da, viš nisam razmišljao. Znaš koliko puta sam kupio tako ljudi? Zapamte me, bez zajebanci, zapamte me na sledećem venčanju, pošto Italijane kad snimaš, znaš, sam tu uvijek ista familija koja se ponavlja, pogotovo na Long Islandu. Zapamte me ljudi po tome. Znaš, kao, ti si meni rekao prošli put kako da napravim selfie, to je bilo do ja sam rekao svim drugaricama i to je njima utisak. A u Srbiji, ne bi ti niko pomenuo to bolo. Da, pa nisam, drugačiji odnos. Nisam prosto eto, imao ni dodira sa klijentima u Srbiji, sa ovim mojima i svi su bili neki veoma kulturan svet. Drugi mentalitet totalno. I to ovde sad kad ti radiš za firmu, ti u suštini ne možeš da biraš, znaš. I, da, ti dobiješ klijenta i to ti je. I sad ta neka tranzicija koju težimo i ti i ja nekad u budućnosti, eventualno da krenemo isključivo samo svoje i s nekim ljudima s kojima se uklapamo za neke cifre koje su onako, da kažeš, abnormalne možda iz ugla, kako se to zove ovoga, proseka, da, u Srbiji. Ali, to varira, bre, katastrofično. Da, to možda varira, ali, znaš, recimo, pre neki dan sam se javio nekoj ribi na, devoj ribi, bože, devojci na, imaš sad New York Fashion, New York Wedding Photographers, Second, whatever. A, da page na Facebooku, ono, da. I ona sad traži, ne znam, associate photographer bi bio praktično partner sa njom u firmi, što bi zove se prvi fotograf, či imaš sad nju kao gazdaricu i ona treba isto tako associate i treba second, znaš. Ja odem kod nje na sajt, kaže, ona wedding package is starting at... 14.99. Ne, 6.700, kao. Idemo. Znaš, i sad ti vidiš stvarno lepe fotografije i to se razlikuje onako i stilski i u obradi i imaš prosto tih nekih ljudi koji su nevjerovatno vični tome, ali kako ona bre dođe pred njih i proda, znaš, ja sam upoznao i skupe mladence. Šta oni, verovatno se mlada zalepi, znaš, i kaže, hoću ovo, ne pitam pošto košta. To je taj lični osjećaj, to je to što oni vole, taj connection sa fotografom. Tako bukiraju i DJ-a, tako bukiraju i sve ostale. A nešto je lični osjećaj, bre, nego što, bre, ti, bre, vidi, ja, ona jeste bolji svadbeni fotograf od mene, vidi se, znaš, ima neke lepše kadroje, vidim me da proradi to s ljudima, ja sam dobar, ali nije to na nivou $7,000. Znaš, ali mi sad ove svadbe, ove koje ja i ti radimo, uglavnom te firme za koje radimo, to se vrti između 2 i 3 hiljade. Da, to su im početne cene, da, 2-3 hiljade. Što nije opet, brate, loša cifra, ali znaš, ti kad razmišljiš, ja sad meni neko da dođe da mi kaže, imaš venčanje, daj mi 6 hiljada. Ja ne znam da li bi ja platio fotografa 6 hiljada. A dobro, ti si u toj profesiji, to je druga stvar, znaš. Ma moguće, da. I sad moguće, znaš, gledam po njoj i rekao, kako ona traže te pare. Onda sam gledao kroz ovih par nekih elitnih kompanija ovde u Njujorku koje se bave svadbama, koje uglavnom fotografišu neke, da kažeš, te pripadnike bogatog sloja, ovo, znaš, Hampton, Upper West Side, Old Money i tako dalje, znaš, ovi klinci što, ono, ne znam, skijaju u Yellowstone i skaču iz helikoptera na glečerima u Austriji, da. Tako to, znaš, te neki buržuja. Koji mogu da podnesu, da plaćaju svadbe po 15-20 hiljada, znaš. Ali, prosto, ne znam, može se ući u tu klijentelu, ima ovaj naš kolega jedan, koji je tu leto, a onda imaš tu problem sa tim znam, što... Znam, njega ću zvati da dođe, da, bude bio njegov kada će on, što ti oni traže... Ono, ne znam, znaš, sve neke detalje, znaš, da, davete. Kad, znaš šta je fora, teško je ući u tu grupu ljudi u kojoj pričaš, ali jednom kad uđeš i kad ostaneš sa njima, tu si. I to ću ti reći iz prostog primjera, kad sam upoznao ovog lika za kog sam radio na Long Islandu, preko njega sam upoznao i druge ljude koji su u tom biznisu. Između ostalog, upoznao sam jednog lika koji radi jevrejske svadbe, samo jevrejske svadbe, već jedno 30 godina u Great Necku. Njegova klijentela plaća ogromne pare za njegova venčanja. Dobro, ali taj ona, Great Neck je otprilike, koliko se ja skoro sam bio, to je na nivou, ne znam. To je high-end, brate, pa to je to su ogromne kuće. High-end, ono, mansions, ono, pored da, vode. Da, svi su prebogati, to su svadbe od ono $1,000,000, znaš, baš ogromne stvari. Ali ono što on radi, ja nikad u životu nisam video. On snima sa 4 kamere ceo dan, od toga su 3 različite. Uopšte se ne zajebavam. Aha. Snima sa redom. Ima video. Ima reda. U to vreme pričamo imao... Pričamo o videu, jel? Da, video. Ima red weapon, nije weapon, bio je 4K
ne znam koji je, nekog reda imao, dve P2 kamere sa kojima snima venčanja i ima Sonya sa kojima snima iz ruke. Imaš tri različita totalno snimka koje ubacuješ u jedan video. I sad ja njemu kažem, kako tebi ovo paše? I on se vodi računicom po tome da redov file može da izgleda kao bilo šta drugo. I onda on sve to uklopi zajedno na kraju u jedan video. I tako on snima. I on to njima naplaćuje po 10, 12, 13, 14, 15 hiljada. Da, to su neke onako ogromne cifre. Abnormalno. I to nije ono što treba znati. Znaš što je fora? Kad ti pogledaš njegov video, ja nemam osjećaj da je tu uloženo toliko para. Nemam osjećaj da je on snimao sa kamerom koja košta, ne znam, 15, 20 hiljada. Znaš, o tome se radi. Imaš, gledao sam likove iz Grčke, iz Francuske, koji snimaju venčanja sa Sonyjem, sa GH5. Ta venčanja izgledaju ono, oskarovska venčanja. To, znaš, gledaš ko film jebote. Znaš, zvuk, dizajn, kolor, priča, sve je tu. Ali on je snimao sa kamerom koja košta soma i pol dolara, što opet dovodi do pojente da treba da znaš šta radiš. Bre. Znaš, on je nabacio... Ja ne znam, ne snimam video, pa nemam pojma. On je nabacio tu klijentelu i njegova klijentela očekuje baš to. Znaš, oni neće ništa drugačije, neće ništa kreativnije, neće ništa drugačije, oni hoće to isto venčanje kao što je uradio i pre. I to je to, i on drži isti šablon i on vozi, razumeš? I sad kad pogledaš se, isto što ti kažeš, od, zavisi od kompanije do kompanije koliko plaćaju. Znaš, neki će te platiti od $30 na sat, neki će platiti $100 na sat. Opet zavisi od toga šta radiš, gde radiš. I na kojoj si poziciji, koja je kompanija i tako dalje. Mislim da je neki optimum, onaj koji ja viđam i po tim, i vjerojatno si ti deo toga imao, New York Wedding Second Photographer. Da, znam, ja izašao sam iz City grupa, ne mogu, to je napravo. Da, imaš i tu ono, Pixel Pipera i ono Pametnjakovića koji su, eto, popili sve pamet ovog sveta, što ne kažem da ne znaju, ali znaš, taj neki ton u kome sad neko mi ono, condescending ton ima, meni je bilo, kad imam 40 godina, baš me da, zabole me, znaš, ne mogu bre ni da se uplićem, ali uglavnom su nešto bre između $50 i $60 su recimo ovi second photography ili recimo u manjim firmama first i onda imaš recimo u ovim boljim firmama uglavnom je 100-120. Ali to sad uđeš je... Da bi došao do tog nivoa, mora se dokažeš lepo. To sad deluje ovako kao, e, sad ću ja, dobar sam tamo, na moju. Ili može da te baš onako ubode to, što nisam sreo nikoga, ili se naradiš pošteno, razumeš do toga, ali ovaj, ono što je meni bilo presudno za New York i moje dobijanje posla ovde je bilo moje iskustvo u Srbiji, čak i tih, da kažeš, škljorcajući svadbi i tako dalje i neki moj osjećaj, ne znam, iz modne fotografije za portret i onda za ovaj, kako se to, za ove moje svadbe, par što sam uradio, to je tako krenulo. Ali onda ti ovde učiš različite kulture što si ti pričao i učiš kako Amerikanci sagledavaju svadbe, kako treba se ponašaš. To je totalno jedna nova nauka kad uđeš ovde i kad skapiraš da nisu sve svadbe iste i da svaka religija ima svoje neke stvari i desilo mi se da dođem na venčanje da ono, ti nemaš pojma, brate, kako ceremonija. Ne znaš bre šta se dešava. Ne znaš odakle dolaze, kad će ko da skoče, odakle se šta potpisuje. Znaš, ti si jednom nađeš u nekom momentu da ti ne znaš gde treba da ideš. Da, to je onako scary. Ima se jednu situaciju. Jeste, jako. Slikali smo, nikad nisam ja lično, ljudi dosta rade to. Hasidic Jews, to su ovi, da kažeš, ortodoksni pripadnici, jel, judaizma ili čega, jevrejske te kulture. I sad oni imaju to, žene odvojeno, zavesa i tako dalje, znaš. A recimo šta mi je bilo zanimljivo, imao sam američkog fotografa s nama. On je bio, ja mislim, da li on tu bio drugi ili sam ja bio drugi, ne znam ko je bio, koja je relacija bila, kako nam se firma podelila. A recimo šta mi je bilo interesantno, sad imaš njih te kakvi su, takvi su, žena odvojeno levo, muškarci desno, čitaju one molitve, kupuju mladu, bukvalno za stolom, dogovaraju se, onako, znaš, imaju te neke običaje, kao kod nas, ono, samo nije na vratima, ali to kupuju. Da. Sad smo mi bili u nekom parku i u hali i tako dalje, i sad vidiš njega, on onako preozbiljan, i on onako prelepa, i onda je taj fotograf, recimo, što je sad to znači poznavanje kulture? Meni, kao Srbinu, i dan danas, posle par godina tu, ne bi se usudio da im kažem tako nešto. Jer ja kontam, znaš, ono, Hasidic Jews su malo su uptight, ne treba to. On je uspeo njih da nagovori da ovaj nju uhvati za dupe dok se oni slikaju, da on onako pošteno zahvati, razumeš, to i da stisne. Ja gledam, čoč, kako je uspeo? Ali on je Amer. Da. On je ono Amerikanac, italijanskog, irskog porekla. Da, i zna kako s njima. Zna, zna šta je trebao da kaže, to potpuno drugačije zvuči. Znaš, meni recimo često, ne znam da se tebi dešava,
nije moj engleski loš, ali osjeća se taj neki akcenat, nije baš Marina Abramović fazon, ali tu je negde, razumeš. I ovaj, oni su odmah kao, znaš, možda se šale na ono, kod da si ruski, ne znam šta je, dealer deviza je. Ja sam provalio, imam set fora koji koristim stalno, koji ponavljam po venčanjima i to stalno funkcioniše. Mm-hmm. I to su mi onda rečenice čisto da probiješ led, znaš, da, mm-hmm. da kad primetiš da situacija postaje malo onako stale, mm-hmm. da razbiješ to i da oni počnu se smeju i to. Pogotovo kad slikaš par sam, znaš, kao romantics, jer jako je teško natirati njih da se ponašaju normalnom kada mm-hmm. tri kamere stoje uperene u njih u isto vreme, znaš, i oni kao ne ovako šta ko sad? Mi, sa pet kamera sve a sad treba. Zamislim, njima je to prvi put pred kamerama, znaš, prvi put ih neko slika, prvi put da treba da pokažu tu vrstu intime, znaš, mm-hmm. pred kamerama, tako da moraš da budeš opušten, tako da fotografija ovde nije samo fotografija, nije samo skisneš dugme i napraviš sliku, nego ovaj kako natrati ljude do tog momenta da oni budu okej sa tobom. Ima deo, apropo toga, on je Amerikanac, a mi nismo. Iako je naš engleski dobar, ne znam da li se tebi dešao, ali tok misli tebi na srpskom jeziku i tok misli na engleskom jeziku negde je slična, znaš ti se to da prevedeš, ali energija koju daješ nije ista. Ti nekako i dalje moraš, bar taj milisekund, da prevodiš. I nemaš tu spontanost kao oni, kao sad ja i ti kad pričam, pa su naše fore. Znaš, ja sam sliko naše mladence ovde, umorim se duplo manje, mentalno. Jer ne moram meni uopšte... Meni je kontra, brate. Znaš da ja ne mogu da pozdravim ljude na našem jeziku? Ja mogu. Ne mogu, nema šanse. Meni je to toliki problem da ne mogu ti opišem. Pa dobro, ti se navikao, znaš, navikao se na ovom brodu da ih poziraš. Da, mislim, i s devojkom sam živeo koja je Amerikanka i sve, znaš, to je trajalo godinama. I ti navikneš da konstantno imaš engleski za sve što reći. Na karnivalu ti nemaš poziranje na srpskom, sve je na engleskom. Da. I meni je u glavu ušlo engleski. I sad ti kad se ja pojavim da slikam nekog našeg, ja počnem da mucam, zvučim kao kreten, znaš, ja se pogubim, ne mogu da pogodim strane, znaš. Ja nekad imam problem, onda imaš ljude koji su tako uptight pa te nešto ne čuju, pa onda znaš onda imaš kad su nervozni pa te kao nešto ne razumeju, pa se onda ti pitaš da li tvoj engleski valja ili se oni prave blaze. Da su ti problem ili su oni. Pa ne, imaš ih nekad kad su prosto su onako, znaš, nadrdano, bezobrazni, jedan taj ono, znaš, nezavisno, imaju prosto, Ameri imaju saj svoj, nisu za džabe ratovali po celom svetu, da nemaju taj osjećaj, brate, mi smo najbolji i tako dalje. I onda, a provališ ih odmah, čim uđeš u stan, mislim, ili u kuću gde god ideš za venčanje, ti provališ čim uđeš unutra, ko su, šta su i kako da, su. Pa čim imaju neke veze, ta tipa, ne znam, da li je neko bio u vojsci, da vidiš da šta voze, kako se to ponašaju, čime se bave, sve ti govori odmah o tome ko su i šta su, znaš kako da se ponašaš. Yes. Ja sam to naučio jako brzo. Ali teo sam da pričamo, da mi kažeš koja ti je najsmešnija situacija koja ti se ikad desila na venčanju. Nešto što možda koristiš kao najbolju anegdotu ikada. Pa ne mogu, ne znaš što je najbolja anegdota, ja sam ih sam stvarao. Ali to je sad već drugi moment u kom je to malo, da kažeš, skupo koštalo par puta posla. Jer se ja onako, nisam se baš zajebavao, ali dugi niz godina dok sam se radio sa svadbama ovde, eksperimentisao sam levo desno u komunikaciji, znaš, ponekad ti se to lupa u glavu. A nekad razviješ svoj neki šarm i stil i onda to fura, znaš. I šta bi mi bilo najzanimljivije, šta se desilo? Imao sam raznih nekih situacija, recimo, meni najčudnija svadba koju sam radio, ne iz ugla što su oni čudni ljudi bili, nego što je to tako cela svadba imala neki vibe nadrealan. Prelepa mlada, mladoženja, Brooklyn, Govanus ti je onako neki deo Brooklyna koji nije Williamsburg, koji je toliko hipstera, ali onako osjeća se taj neki industrial hipster vibe. Mm-hmm. I svi gosti su ti bili ili iz nekih medija ili iz nekih novinskih kuća, bilo je čak neka devojka iz National Geographic da sam bio fazon, jo, daj molim te nešto, razumeš? Daj neku vezu, brate. Da vidimo neku vezu, da, ona je radila za National Geographic, je prvo radila, pa onda radila za, kako se zove, za teen something, jebiga, ne znam. Vezan je za modu, ali nešto na te je bilo, nije Tatler, nego nešto tako. I ceo vibe cele te ekipe bio onako nadrealan. I sjećam se scena, sad ja tu njih slikam. I oni su ti organizovali, bili u jednoj ovako, pa kao sad ovo što je ovde kod nas, onako, znaš, concrete walls, baraka onako ogromna. Oni su ti napravili tu
tarot, pa su napravili onda, da, pa su onda napravili onaj slap, onako da liju tekilu i vodku unutra, da se obliju. Ono ice, onaj. Da, da, ali to ti govori da će da se useravaju. Da, jasno je. Ali je meni najveći kuriozitet bio 100 za tetoviranje. I imao si 9 na venčanju. Da, imao si 9 predloženih motiva. Jebote sad, ti sad sklopiš taj slap sa ledom i sa tekilom i 100 za tetoviranje. Sjajno. Bog te mazu. Stvarno su se tetovirali, to nije, ali nisu to ove polutrajne kane i tako to, nego... Stvarno su... Bre, rošla riba sa sve stola. A šta tetoviraju, brate, na svadbi? Nekako pa imali su predložene ove simbole, razumeš, sećam se nekog Saturna, to je bilo najčešće, mali Saturn, pa ne znam, levo lik je. Jebote, rekao, šta je ovo? I onda, sad ide sledeća scena, ajde to tetoviranje, još Bož pomozi. Imao si ti sad tu situacija na svadbi, je bilo naš kad si single, ima dobrih riba, jel? Da. I sad počnemo da pričaju s tobom. I ide ti scena, ide sad govor, stavimo mi tu na svadbi. I prilazi neka mačka, ja počeo pričam s njom. I sad ona priča tu nešto sa mnom, ovo ono. I ja kao njoj da pokažem, znaš kako je. Rekao, šta misliš ti da mi razmijemo broj telefona? Kaže ona, da. I u tom momentu, jebote, kao vrez, ono da je pala s neba, pojavljuje se ortakinja njena. I što znaš, ti si tu fotograf na svadbi, nećeš sad nešto da praviš problem neki, znaš, ne znam, sam si, nećeš, znaš, gluposti. Ali to je taj neki period mojih godina gde sam ja eksperimentuo sa raznim komunikacijama. Ali kao, ovo cela svadba ima tako neki takav vibe koji je nadrealan. Znaš, svi su cool, prelepi su, stilizovani su super, vidi se da su obrazovani, tu su završavali neke dobre škole. Vidiš u razgovoru sa njima. Da. Ali su ludi jebote. Sad ne znaš da li su swingeri ili nisu. Nisi baš načisto, znaš. I... I dolazi ta riba, pada niotkuda. I sad, apropo brzine reakcije i promjena na svadbi, kaže ona, oh, why are you talking to my girl? Ja kao, ma nije trajalo bre pola sekunde. No, no, I'm showing her a lesbian wedding. What? No, I'm showing her a lesbian wedding. Check it out. I su ja prešao to istraženja broja telefona. Rekao, jebote, ali si maher, vidi ovo. Vežbalo se, vrati, iskustvo. Vežbalo se, ali se razvilo. Ali u smislu, koliko ti na svadbi naučiš da menjaš... Prešaltaš. Da, i koliko je ovde bitno da prešaltaš, jer se nekad desi da možeš da napraviš sebi ogroman problem, jer su oni ovde vrlo opterećeni sa svim i svačim. I sad znaš, to što je ona prišla meni i priča sa mnom, i ona mene pita da razminim, šta sad radim, jebote, razumiješ, šta ću ja jebote, što ne bi, jel? I sad scena, ali ide dalje, brate, to se nestaje. A sad moraš zamisliti, što je sad govor, sad ide govor, to je tišina. Sad mi šapućemo, jel? A speeches, mislim. Da, bre. Da. I sad mi šapućemo, idu kamere, snimaju, ja to pričam tu i ova sad tu stoji, sad, znaš, hoće se izvučiš iz glupe situacije. A ova lujka, kako je, ta druga, kaže ona meni, so you like her? No, it's for a lesbian wedding. Oh, yeah, yeah. Ah, so, can I show you something? Kaže mi, yeah, sure. Ja ovako kako sam držao taj telefon, znaš kada sad imaš iPhone, jebi ga koki, on ovako, jel? Jedna, pa druga. Pa sad kad pričam, i dalje misli da li sam sanjao ili ovo je realno, vrati. Okrenem telefon, liba je progutala pola telefona. Upravo to je bilo, ja ova, znači, speeches, tišina, broj kako telefona. Kako misliš progutala? Kao da ja uzmem, brate, da progutam ovaj mikrofon. Wait. Kaže ona, so how do you like it, how deep I can go? Ja, šok. Sve za vreme govora. Ma dobre, znači što je, znaš, prvo situacija je nadrala. Jebo, to ide, ko trlja se dalje. Kaže ona, no, I'm teasing you, kao, we are not lesbians. I ja kao, i ti sad već šokiran, ne znam što šta da radi, znaš šta ću, neugodno si situacije, više, da. Zbunjen si načito. Kaže ona, let me introduce you to my husband. Žeko, jebote, šta je, druže, progutala je telefon kao, čekaj, ne znam, progutala je telefon kao, znači, kao da smo bili bre u porno filmu i ona proguta pola ovog mikrofona. Da. Ali taj moment u komo, odakle je bre ideja? Znači, ceo, šta je ovo, koliko je luda svadba, je?
I sad oni se tu tetoviraju i tako dalje. Sad pritom moraš zamisliti, to su bre sve na izgled potpuno normalan svet. Da. Ali izgleda u sklopu tog alkohola i sveg ludila, potpuno su otkačili. I kaže ona meni, kao let me introduce you to my husband, he's over there talking to some Asian girl. Let's make him jealous. No, reku. It's fine. No, come with me, you're so cool, this and that, I love it, sorry to scare you. Like, no. I nastavlja se saga, brate. Mm-hmm. Ja sam tu njih sliko kako one igraju i sad imaš momente, ono, znaš ono Vogue, kad oni svi našto igraju, naprave neku liniju. Brate moj, kad su one krenule da hodaju tako, niz tu liniju, pa su onda našle neku živu ogradu od nekih trava, pa tu prolaze, pa prave scene. I moment, ti sad to fotografišeš i one kreću da laju, brate. Ortaci kreću da urlaju. Ribe idu na sve četiri, laju, brate. Ova jedna laje, jebote, bob. Posle da ti ne pričam, gledao sam na kameri, znaš, ono, sad imaš neke snimke, ti, ono, to, flashy, ono, da. Suki, jebote, polugo. I ne zaustavlja se to tu. Vrhunac, cele priče, sad su svi već pijani, trešteni, taj slap se već istopio. Da. Ja spremio kameru i rekao, daj, bre, znaš, ono, kao, jebote, kakav, ono, kakav sklop ludila, gotivnih ludila, meni se sviđa sve to, ali kao, ne znaš kuda ide, bre. Da, bre. Sad tu neki lik iz cateringa. Kaže, yo, bro, turn around. Ma, rekao, what for? Rekao, I'm packing. Sad do 11 je, ono, 11 sati je bilo. Ja se okrenem. Njih 50 otprilike tamo. Polu gole svi. Znači, pa se, to su stvarno dobre ribe bile. I zgodni frajeri. Svi su polu goli. I mlada je polu gola. Znači, sad, daš, ti sad gledaš nekog klijenta, jebote, s kim si imao, bre, odnosno neki normalan sliko si ih u toku dana, sve je cool, razumeš? Oni su, valjda, tako domaći među sobom. Vrhunske ribe, ono, dobri tipovi, razumeš? Svi tako skaču, liju se alkoholom. Ej, Serge, take a photo! Ja gledam, rekao, sad, znaš, kao, mani me, rekao da, kao, gde ću, bre, da slikam sada to... Znaš, super je tebi sad dok ste pijani, ali posle će da bude vidi njega sliko nas je gole jebol. Da, jasno. Ma neko je rekao, cool, cool, no, come on, take a camera, let's make some photos. No, da te tuže posle, brate, kao si nas vato gole i to, da. Upravo to. Znaš, da, ovo je Amerika, brate. To je bilo ono potpuno neko ludilo situacija koja se tako razlivala iz tih nekih, sve nešto imalo tu neku seksualnu konotaciju, ali kao potpuno ludu. I možda mimo toga imao sam neku situaciju jednom, slikali smo, neku svadbu i sad vozimo se u onome busu i Čale i Burazer od mladoženja se potuku. Ovo je jedan Italijan, ovo je drugi Irac. Počnu brinu da se nabadaju pored tebe. Ali ono, bam, bam, i ću kao, jebote, šta je ovo, razumeš? Osveđali se oko nekog deteta. To je, recimo, bila jedna od situacija. Imao sam onda, verovatno, najčudniji moment mi je bio koji ujedno je, kažeš, ono, tužan i nadrealan, je bio da mi je tipa mlada umrla mesec i pol posle svadbe. I kao oni, kao, i onda su me zvali kao, do you have anything to say about it, you know, we would love to say some words of condolence. Šta da kažeš, brate? Jebota, tuga najveća i dan danas kad se setim to, predivni mladenci, ono, znaš, kao, sad imaš te, taj raspone takvog tih nekih čudnih situacija koje, mislim, verovatno se svugde dešavaju na svadbama, ali meni je to, ona mi tipa dala, eto, apropo tih $300, ona mi je dala $300 i bili su predivni i fini i ono divni i tako dalje. To su recimo bilo, mislim ima tako tih, ono, apsurda. Jedno sam imao da je, onaj limo driver izbacio mladu i bridesmaidke iz limoa u sred Midtowna, u dva popodne. Pa one su Španjolke i on je Španjol, ali sad nešto, neki clash je tu bio nešto. A, možda su Portorikanci, Dominikanci, pa... Ja. Oni su se tako popičkarali da je on u njemu bukvalno rekao, ja ne vozim, vi možete da izađete. I da. I kao, te pre ne voziš, treba da idemo na ceremoniju, čoveče, i noš, pitao si u Midtownu, to je preko puta, u dva popodne. Da nemaš debar. E, a treba da ideš na svadbu, na ceremoniju, ne znam gde bi što bilo, negdje na početku Long Islanda odavde kad se krene. Mm-hmm. Rekao, kako lulio. I onda sam ja tu njima organizovao Ubere, jer oni nešto nikoli ne mogu, znači ne mogu se... Sad ti znaš njima Ubere. To je baš komplikovano, organizovati sve te ljude nazad da se vrate. Dobro, i onda sam, znaš, kao jedan Uber za nas, jedan za ove, jedan za one.
E tu, apropo tipa, kaže lik na kraju, kaže, izvini, kao sve sam bacio na limo, kao mogu samo $20 ti da. Nemoj, molim te, zadrži ih, brate. Misli su sebi, evo te ono, naručivo sam Ubere, cimo sam se kolu, da. Razumeš, i ti mi daš $20. Mislim, okej, vidi, ne, nisam ja sad neko ko je $20 malo, ali kad ti izađem iz okvira, znaš, nisam ti ja tu ni konobar, da, ni bartender. Probio si 8-10 ni... sati sa njima cijel dan. To je titranje ozbiljno, da. Znaš, i ti ovde imaš stalno to neko titranje koje se dešava i ono, to jedini taj, apropo one priče od ranije, jedini smor deo je kad ti se iscimaš toliko i sve daš od sebe i onda oni to nekako tako. Ništa. Znaš, sad ne treba meni da me neko potapše po ramenu, ali znaš, ti se emotivno potrošiš na tim svadbama. Jes, cimanje je ozbiljno, brate. Imao sam jednu svadbu, to je meni ono kao najkomičnije venčanje ikada. Mislim, tragično za njih, ali komično za mene. Poljsko venčanje. Mislim, kapiraš da ide već. Ovaj, u Jerseyu, poljsko venčanje, njih su imali, mladim mladoženjem je možda 25-6 godina, maks. Ovaj, cijela ekipa je bila tu u 20-ima. Ovaj, oni su se burazeru razbili kao letve pred ceremonije. Vodka, šta? Ne znam šta su radili. Pio? Oni su uspeli da se ubiju od... Ja nisam išao kod njih kuće, ja sam se s njima našao na piru u Jerseyu, tamo kod on memoriala. Tu smo slikali neki sat vremena. I onda idemo pravo na ceremoniju. Oni su uspjeli da se upropaste odatle do ceremonije. To nije sat vremena možda, maks. Mi smo došli tamo, bilo je šest grozmena, šest bridesmaidsa. I kad je počela ceremonija, imali su dva momka koji su šetali šest devojaka. Njih četvorica su bili razvaljeni. Ali razvaljeni do tog momenta ne mogu da ustanu sa kauča. To je tebra 3 popodne. A da, imao sam bre kad se mlada razvalila od alkohola. To mi se dešava redovno, imao sam prošle nedelje. A se razvalila druže na nivou da mladoženje u stilu da je na bode. Ono, da, i kao ovo je Amerika, znaš, ali kao divlje. Imao sam jednu nadrealnu situaciju, u nekoj svadbi smo bili, to je ja solo i brat od mladoženje drži govor na engleskom i kako je bio pijan počinje o menstruaciji kjera da priča. Prigodna tema za venčanje. Potpuni šok, Bog te mazo. Znaš kao, kakve veze ima ker menstruacija. Oni su imali nekog psa koji je dobio menstruaciju. I ne. Sjajna tema za venčanje. Ne, uopšte prvo, znaš kao, and then we kind of figure out that dogs can have a period. I sad svi gledaju kao jebot. Znaš, glupo da ga dovedu nazad, jer kao, šta sad? Brat je. I nešto on to, nešto odvalio tipa, aj kao jebi ga, valjda ćete da uspete, ako ne uspete, koga jebe, može ponoviš venčanje. I sa tim završava. I sad scena ovako okrugli sto, tu su onaj, ne znam, mlada, mladoženja, i tu mu je žena. Ovako tu gde ovaj naš kolega, ona je ustala, i kako je ovako ga uhvatila za rever, zviznula mu je šamar onako 180 stepeni, i mi smo se kao, i onda je sela, i tu je nastalo... Tako, svadba je preokrenula se. Na sve to je bila neka sestra koja je bila bosa i koja je s nekim noževima baratala i koja je ujedno, čekaj, ne mogu da se skontam ko je šta tu, kome relacije. Imali su nekog klinca, sina, koji ne znam iz kog je braka, koji izgleda onako kao, ne znam, Backstreet Boys, ono, presladak neki mali, razumeš, sav je tako s nekim indjušama, kosicom. To. Ne, ali kao on je kao cool, a sestra je potpuni pičva izjebata, ono, luda potpuno, s takim noževima se tu nešto izvrće, ovo ono. I sjećam se da su oni toliko bili ležani, super mladenci, što je najluđi, brati, iz neke, ono, režije su i tako dalje, iz filmova i to, i sad on, ti kontaš, oni će imati osjećaj neki za vreme tu, nego su ono, kako su popli, bilo im je zabavno, potpuno su smetnuli suma, a svadba se dešava u Bronxu, pored nekog potoka, ono, da li bio, ne, recimo, oktobar neki ili tako nešto, i dan kratak jebote. Da. Ovi kako su zanili, kako su pili. Prošli jedan. Prođe, brate, vreme, da. I ceremonija, nisu planirali svetlo. Ceremonija, znaš šta će ti u nekom... Brak. Da. Polumrak, ono, sutjeska faza, razumeš? Da. Stolice neke, nema nigde svetla, imaš samo, na kakvi, haligali ovde, imaš male ove lampione. Da. Nemaš, a pritom si u šumi, očita da odbiješ svetlo, nisi planirao jebote. Samo direktno, brate. Znaš što to liči? Mislim, ja se nadam da su, znaš, onda se posle moraš da se izlačiš i tako dalje, ali eto imaš tako, mislim, ne znam, ima tako tih nekih. Imao sam jednu scenu, da slikali smo u Bronx Zoo,
u zoološkom vrtu, pa kao pored životinja, pored ovog, pored onog. Jesi imao nekad par koji nije zainteresovan za slike na svom venčanju? Jebe mu mišu. Da, jesam, imao sam, ali uglavnom je mladoženja taj koji nije zainteresovan. Da, to je standard, nego mislim generalno kao par, da vidiš da cijelo ovo venčanje generalno nije bila njihova ideja. Oni svi uglavnom imaju ideju da će ti to sve nešto dokumentarno da pokriješ i da će oni da budu izuzetno svi spontani tu. I onda se ja obično onako imam moment, kažem, pa vidi da ste neki glumci i tako dalje, pa da razumem, pa da vi glumite, ja da slikam nije problem, da. Ali ja preko vama moram da kažem što ćemo znajme, ne znam kako. I onda, uglavnom ima tih varijanti, mrzih da slikaju, žele da pređu preko toga što prejde. Da, to, moje iskustvo je nekog, pogotovo s Italijanima, što gomila njih se žene zbog, ono, familije, znači i familija tera se žele, nešto oni hoće. Imao sam jedan ekstreman primjer, imao sam jedan par koji ne da nisu bili zainteresani za venčanje, nego imao sam osjećaj kao da ih neko tera da se žene, ali Sano. Bukvalno. Mislim, oni su kao okej par, ali sve od, ja sam prvo otišao kod mladoženje kući, jel te, kao da napravim neke fotke. Ja ulazim unutra, on je u gaćama, znači totalno nezainteresovan za bilo šta. Je kao, ajde da slikam neke detalje, rekao, to je tad se radio video stvari. Rekao, da uradim neke detalje dok se on spremi, znaš. Ja uradim sve detalje i kao rekao, ajde tebe da slikam, ajde, ništa, nataram ga napokon, navuče nešto, ono. Ja bukvalno krenem da promenim objektiv, vraćam se i lik kaže, idem sam napolje zapalim. I mrtala ode napolje i 10 minuta pljuga. I vraća se unutra i kaže, a da, treba da slikamo, zar ne? Ja kao, okej. Okay. Znaš, ceo dan ide taj fazon, dolazimo kao prvi luk, dolazimo u parkić, ja namestio lokaciju, sve iscimo se do jaja. I on stoji, ona dolazi do njega i on se okreće, a faca tebra, pa ne znam, više bi odreagovao vevericu da vidim, razumeš? Ne znam kako ti objasnim, nema grimasi uopšte, nema ni srećno, ni desi kako si zagrade, kao . Znači, ali bukvalno kao da tebi bi se više obradovao, ja mislim, na ulici. I odjednom dolazimo, završava se cijel taj deo, krećemo na recepciju, dolazi meni ovaj lik koji organizovao celo venčanje, kaže, kao, samo da znaš, kao, mladoženje isto voli da zapali ovaj zeleniš, pa ako hoćeš možeš s njim kasnije. Rekao, brate, nikad mi niko u životu nije kao predložio kad idem da duvam sa mladoženjem, znaš, kao, rekao, dobro, okej. Okay. Sad, ja, naravno, ne bi u životu to pitao nikog, iako mi on rekao, pa kasnije prolazi, dolazi meni mladoženja, kaže, rekao mi ovaj da ti imaš nešto. Jako, brate, imam, mislim, ponosan sebi, ono, standardno, znaš, da odem napolje, zapalim u nekom momentu, iskuliram. Tebra, 9:30 uveče, žurka piči, ono, otra, svi skaču, a ja sedim sa mladom mladoženjom, brate, Roland joint, napolje zapalim. Ojeba. Toliko ih nije zanimalo ništa. Oni su bili presrećni što mogu da sede sa mnom napolju, da zapale joint, da podignu noge, da skinu cipele i da bleje. Totalno ih nije zanimalo, a roditelji njihovi unutra, haos, ludilo, skaču, ne možeš da veruješ. Ništa, nula interesovanja. Znači, to je totalno kad pogledaš... Ono, svadba za mamu i tatu je. Da, ali bukvalno, svadba za roditelje. Da, nisam imao takve situacije. Imao sam, nekih to... Da, radiš li ove lesbijske i gej svadbe? Radio sam dve ženske lesbo svadbe i bilo mi je okej. Okay. Najveći problem je bio na početku da ona kao napravim razliku ko je muško, ko je žensko. Nadam to zvuči glupo, kao, ali uvijek ima neko ko vodi, znaš, neko je dominant. Da, i moraš da provališ ko je dominant one i njega... Obično možeš po konstituciji i frizuri. Ali nije uvek, nije uvek, u tome jeste fora, ponekad možeš stvarno da pogodiš, baš ali dešava se nekad da ne možeš da vidiš ošte razliku. A to je recimo nešto što još ne postoji kod nas, ovdje je da, to tako... Da, kod nas je to... Potpuno... Dobro, ovdje kod nas potpuna normala je, ono, da se toliko navikuje da više ni ne reagujemo, ono, pravo ti kažem. No, super mi je stvar sa tim, recimo, gej svadbama muškim, što su uglavnom uvek super stilizovane i sjajne. Da, to jest. Nekad može da se desi da su malo, zavisi od para kakav je to. Imaš one koji su baš super cool, a uglavnom su vrlo predodređeni ka onako nekim detaljima i tako dalje. Vole da sve ispadne savršeno, da odatle ide tenzija neka. Ali sam imao recimo skoro super situaciju, nisam znao ni koga slikam. Znaš, ne znaš tako imaš ovdje u Njujorku raznih situacija. S ovom firmom za koju radim, Leimage, išli smo na, gdje smo ono išli, Fort Trajan. I ja i Nikola da snimamo, i on snima video, ja foto, i momci, stari, ono, stari gej par u godinama, recimo, oni možda su jedno 15-20 godina u vezi, znaš. I oni su organizovali to u Fort Trajan parku, to ti onako, koliko je Alemegdan, znaš.
imali su neku viziju. Dobro, ti par uglavnom imaju para za venčanje, tako da oni ne štede za to. Pa ovo nije bilo... Imaju organizatora uglavnom. Nije bilo ništa. Sve su organizovali u krugu familije. Sve je bilo onako slatko i simpatično, ali recimo, jedan od njih radi u nekom treasury ovde u New Yorku, drugi je nešto, baš onako imaš vezano za novac. I oni su išli čak dotle. Oni su recimo, ja sad igram tenis ove godine, i oni su recimo upoznali na tenisu. Mm-hmm. Njih dvojice, onda smo i pričali, ne znam, o reketima, o Đokoviću, o ovome, da. Onome, znaš. I sad, koliko za naše prilike, recimo sad, pošto kod nas još nema tih svadbi takvih, koliko, znaš, imaš jednu, da kažeš, normalnu ono, i komunikaciju i neki odnos i razumevanje koje si naviknut ovde godinama i okolinom, znaš. I sam je recimo bilo super sa njima, jedan onako... Vrlo jedan kulturan odnos, njih dvojicu onako gospoda teška i što se desilo na kraju da su uspeli da dobili su intervju njih dvojice za New York Times o njihovom venčanju. I onda su plasirali jednu sliku našu. Ste potpisali? Da, za divno čudo. Znaš, kao ajde, kao, mislim, manje više sad New York Times, ti sad možeš da budeš objavljen milijardu puta, ne znači ništa, ali kao... Wow, imam za anale. Mala slika, ali sve najluđe je, znaš, ja sam poslao recimo jedno 10-15 gotivnih reportažnih slika koje kažu, ne znam, korona, venčanje, ja sam mislio da će oni sad to da odrade nekoliko fotografija da. Tu, razumeš, da to prikažu, ne. Znaš, ali ovi koliko su bili recimo kulturni, fini i divni, i imali su jedan onako izuzetno kulturan i divan osjećaj, znaš, koji recimo... Nemaš, imaš kod hetero parova, ne svih, ali često te onako, ipak si ti tu nekad, i čak i ovdje u Americi sa svom kulturom i čudima, ti si neka mečka na lancu, neretko. Ovdje je to bilo na nivou, kako biste hteli da vas potpišemo, firma za koju radite, vaše ime i poštovanje i tako kulturan tekst, evo da pogledate. Znaš, recimo, eto, to je nešto što se kod nas još ne dešava, a onda sam imao razni tako, ovih neki drugi, imao sam jedno, to mi je bilo čudno, ja nisam slikao svadbu kad je ranije bila, ali sam slikao posle. Mm-hmm. I sad bila je svadba mlada i mladoženja je, negde u, ne znam gde je to bilo, da li neki Bronx ili tako nešto. Mislim da je on, čini mi se da je on bio Albanac, ona je neka Latina, onako baš zgodna žena, a on onako pravi, onako, Balkan, ne znam sad, Albanija nije na Balkanu, ali onako pravi on Albanac. Macho can be. Ti tamo, ja tamo, ti tamo, ne može sliki i tako dalje. Ja vidim, ona mi poznata od neku, znaš. I onda vratim na tom sajtu i pogledam čovječe, ona je bila udata ranije, ali kao lesbejka. A ovo je sa drugo venčanje. Ovo je drugo venčanje. A ista firma? Ista firma. Sjajno. Genijalno, zar ne? Ovo je bio u zonu, čekaj, znam ovo od neku, nisam ja sliko, a kao poznata mi bre žena od neku, znaš, sećam se, lepe žene, vrlo onako upočan. A si ti sliko pretvornu fasadu? Ne, ja sam sliko ovu i znaš, sve je bilo na kulturan nivou, ali taj nivo je mene zabezeknuo kako je ona šaltala sa jednog, tako potpuno jednog open odnosa sa ženom na jedan onako izuzetno mačo moment sa muškarcem, koji je tako, znaš, recimo, eto, to je jedan onako, da kažeš, kuriozitet ovde. Baš ekstremno. Da, koji to, ne znam da li bi to i kod nas moglo da se desi na tom nivou. Pogotovo ne u istoj firmi. Ne, ovo mi je baš bilo kao, wow, kao, znaš, eto. Po razvoru pričamo 2 sata skoro. Pa eto, a ti si kad ti došao da rekao, ako bude sat vremena, bit će do jaja. Pa dobro, mogli smo mi da sabijemo, ali ne znam. Mogli smo mi još, vrate, možemo ovako do sutra. Eto, ne znam sa čim doćeš da se odjavimo. Nemam pojma, mislim da smo ispričali sve i svašta, i ono što sam planirao, što nisam planirao da pričam. Pa će nam ovo svetlo i... Neka, dobro, pusti ga. Ne, odlazi. Morao si da diraš, morao si. Morao sam, brate, samo da pitnem. Ništa, odjavit ćemo ovde, brate, onako crkla nam je jedna kamera. Tako kako, da, kako da odjavimo, brate, sa čim? Nema što da odjavimo, to je to, brate. Hvala što si bio u prvoj emisiji i što si podelio bar neke stvari. I u tvom prvencu, brate. Mom prvencu, da. Pamćite kao prvog, dobro je. Jesam te, ja razdevičio. Jesi, brate. U ovom YouTube-u. Osjećam se razdevičio. Brazilu. Ništa, posle, brate, da uradimo neke ove tetovaže i... Tetovaže, da par tekila i onda tetovaže. Da, samo nemoj progutaš mikrofon posle. To je to, vidimo se u sledećem videu, hvala što ste gledali.